I to je to, a? Možemo? Može. Može, okej. Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna, dobrodošli u Bunker, dobroveče za sve koji ste već tu u podcastu, koji ste već tu u chatu. Potvrdite samo da li čujete zvuk, znate već da ovo nije ni RTS, ni CNN, nije to neka režija, sada da kažemo da mi odmah dobijemo tamo od preko neka riba, viče, sve se čuje, sve je top, tako da vi morate da potvrdite da li se čujemo. Eto još jednom da vas pozdravim sve, pozdrav za najjači kraj, Herceg Stjepana, pozdrav za Donji Dorćol, pozdrav za ceo komšiluk, a najviše večeras, šta da kažem, pristrasan sam, pozdravi za mog večerašnjeg gosta, prvi put u Bunkiru, naš proslavljeni košarkaš, ali neko ko zaista, pored toga što se bavi sportom na taj način, da kiti našu zemlju na najbolji način, da je promoviše, takođe i brine o našem društvu i, da kažemo, o svima nama, kao i što i mi radimo, ali da kažemo na jedan malo širi način, jer je javna ličnost i poznati sportista. Vladimir Štimac, dobrodošao. Hvala, bolje ti našao. Želim samo da ti se zahvalim, ovo je bilo jedno predivno predstavljanje, kako bi ja volao da me i ljudi vide. E, Vladimire, kako si, brate? Šta ima? Pa dobro, evo, dobro sam, radno, trenutno spremam se polako, tu neke još sitnice sklapam, šta i kako, i idemo dalje. Pa dobro, kad kažeš idemo dalje, sigurno ne misliš na prošle dve utakmice Zvezde sa Partizanom. Ili... Pa vidi, iskreno da ti kažem, super što si to... Hoću, da. Možemo da krenemo sa tim, naravno. Danas sam razmišljao dosta da malo nešto napišem, da ljude malo ohrabrim. Moramo malo da budemo, kako bih rekao, ono, down to earth na zemlji. Zato što ti ćeš sad... Ok, dve utakmice smo, ja kao zvezdaš naravno, dve utakmice smo izgubili, sad je odmah tu, ajde da ospemo drvlje i kamenje na te ljude, no, da, lako se, sezona je dugačka, bit će tu mnogo tak tih počelo, up i down, tako da, znaš, to je nešto što će da se desi, što će da bude, mislim da treba da se smirimo, pričam za ove moje, kako zove zvezdaš, da se smirimo i mislim da će taj, da će polako... forma da bude u uzlaznoj putanji. Samo treba vremena. I ne moramo da budemo ono naše, daj odmah, želimo svi sad, odmah uspeh u istom trenutku, to nije tema. Znači, nešto što se gradi, da to treba i godine i ne znam ni ja šta, pričao sam pre neki dan, mi nemamo ekipu koja je okupljena, da kažem neku veću ekipu od 6, 7, 8, 9 igrača, da je okupljena jedno 5-6 godina, pa da je to, znaš, uvek dolazi tu neko novi trener sad, treba to sve da se uigra, da se sastavi. Naravno, čestitke, kako se zove, Partizanu, i eto, to je ono, sportski. Da, ali zar nije to onda s neke strane lepota sporta? Zašto bi se uvek, što ti kažeš, gledalo negde iz nekog negativnog ugla? Zar nije nekad u redu da Zvezde izgubi, kada već našo, mislim, pa dobro, to je sve zdravo je da bude mi, da, zdravo sve je sastavni, da bude tako. To je sastavni deo sporta. A ako si počeo da igraš sport, da. Ili da igraš košarku, fudbal, nije bitno šta god, i ako si krenuo s tim da nećeš nikada izgubiti, bolje nemoj da, znaš, onda će da bude veliki problem u tvojoj glavi, u nekom tom mentalnom sklopu, mogu da kažem. Da, idi ono, idi treniraj, mislim, svaki sport je dobar, ali pogotovo ako ideš na individualan, onda biraj badminton, razumeš, tu ćeš valjda manje da se iznerviraš, znaš, ono, ali, jer ovo su već borbe. To su individualne, ovo su timski sportovi, ali opet, ne treba nikoga, kako zove, poceniti, i ti sportovi su jako zeznuti, pogotovo kad si u tom nekom individualnom sportu, tu treba i dobra, kako zove, da budeš mentalno spreman, da si jak, da možeš da nastaviš, tu ima isto ulaznik i tih putanja, i onda da se, ono, zavodeš, da padneš na pod, dešava se to, to je sve deo sporta, znači mi moramo da znamo da je to sastavni deo i da ga prihvatimo kad krenemo u tako nešto. Ajde, doći ćemo do pitanja šta ima novo, ali sad kad smo već ovo, kad smo već do ovde došli, ja sam juče napisao na Twitteru, objavio sam tweet, ne valja Đoković kada ne jede, ne valja Đoković kada jede, ne valja Đoković kada peva tradicionalnu pesmu, ne valja Đoković kada se slika s ovim, ne valja Đoković kada se slika s ovim, ne valja.
ne valja nikada nekoj određenoj grupaciji ljudi, kao što ne valjaju ni određeni košarkaši kada delu naroda, kada previše naroda da se uhvati za njih i želi od njihovog života da napravi reality. Ti kao neko ko je godinama u sportu, jel može ta negativa da utiče kada jedan deo, određeni deo naroda stalno želi da kritikuje? Pa dobro, mislim Je li da to normalno sasvim, to je deo? je kritika normalna i da ako uspeš da prihvatiš tu kritiku, da ako je ona konstruktivna i dobra, da možeš da budeš još bolji. Međutim, kad pričamo o Novaku, ja mislim ne bi nikad doveo Novaka, Novak je jedan brend veliki, Novak je i brend za našu Srbiju i za sve, znači o tom dečku stvarno mislimo i kako se zove, sve najbolje nas tako predstavljamo u nekom svetlom, dobrom duhu, bez nekih podela, bez ičega, tako da mislim da je on jedan naš pravi ambasador. Ali vidiš, ja to vezujem Ambasador sporta i tako je, tako. da, ja to vezujem blisko za situaciju, trenutnu situaciju, ja kažem, u našem društvu. A to je, čini mi se kao da nekako negativa uvek, nije to samo naš društvo, tako izgleda u celom svetu, ali ajde, držimo se našeg društva, kao da je negativa uvek trendi više nego pozitivna priča. Primećuješ to? Pa dobro, ja bih taj narativ promenio iskreno. Mislim da sve u životu, pa evo i ti si počeo da radiš ovaj podcast i sve, i onda si u početku krenuo, pa to možda nije išlo kako si ti želeo. Pa sigurno imaju neki prijatelji koji su, ej Mario, dobro je, guraj to, bit će bolje, pa je onda nešto krenulo. Pa, važno je da to društvo oko tebe, zajednica neka, da ti da neku podršku, da i ako si ti potonuo, da ta neka podrška podigne i da ti ideš pozitivno dalje. I evo danas si došao do ovoga gde svi znaju tvoj podcast i tako neke stvari. Mislim da ne samo u tvojoj situaciji, nego u svakoj situaciji kada je neko ima nekih problema, postavi sebi pitanje za neke stvari koje radi, mislim da je važna stvar da neko ima u njegovoj blizini, da razgovara sa njim i da mu pomogne da se nekako iz toga digne i da počne da razmišlja pozitivno, ali kad dođe pozitiva, e onda kreću i neki uspesi i nešto. E sad, se čujemo, Mare, čujemo se, e, top. E sad dolazim do onog pitanja, pa ćemo se vratiti na pozitivu i na to što ja mislim da ti kažeš, zajednica i porodica koja je izuzetno bitna. Hoću da te pitam šta ima novo, jer ja sam pre 2-3 sata saznao da ti zaista ulaziš u priču vezanu za grad Beograd. Da, definitivno. Ja, kako se zove, ću stati na određenu listu. Kad budemo sve dogovorili kako i šta, iznećemo, bit će konferencija za štampu i onda ćemo znati tačno šta i kako ću ja nastupati. Ja ponavljam, nastupam kao nestranačka ličnost, što je, eto, meni veoma bitno, tako da, eto, to je nešto, ali za tih nekih 2 dana će se tačno znati u detalje šta i kako, to molio bi ljude za malo strpljenja. Da, iskristalizovat će se, znači, ti Tako volja, je. ali bez obzira na to da li će to biti za 2 dana ili tri, ti već godinama utičeš na, mislim, utičemo svi mi koji smo tu negde u javnoj sferi, ali ti kao neko ko je sportista, ko je idol, ne štediš to, ti si neko ko otvoreno komentariše stanje u našem društvu, ti si neko ko ne krije, da kažem, neke svoje stavove, prosto umeš da prokomentarišeš i da kažemo da okarakterišeš trenutno stanje. S druge strane si vrlo prisutan u tom nekom svetu humanitarnom, iako znam da uopšte ne želim ni to da potenciram, znam da ti nisi taj lik, ono kao sad idem da se fotkam kako se nekome pomogao, to je glupost, To mi je. ali si svestan, ti si društveno odgovorna osoba, kako hoćeš. Definitivno. Hvala ti na tome što si pomenuo. Eto, znači mi da to neko prepozna. Znači ja kroz to što pokušavam, znači def, kroz to što pokušavam da uradim, kroz te neke eto humanitarne akcije to, i šta još pokušavam? Pokušavam da gde god da vidim neku ovu kako se Segregaciju zove ili diskriminaciju, da. diskriminaciju, tako je, da je eliminišem. Da li je to
rasna osnova, ne znam ni ja šta, podela, ko navija za koga i to, mislim da to te sve treba da bude iskorenjeno iz našeg društva. To je moje mišljenje i ja ću za to boriti i borit ću se ako treba do kraja, ovaj, kako se zove, svog života. Jer mislim da je to nešto za što bi svi trebali da, da se borimo, da budemo svi jednaki. To je, to je, to je najvažnija stvar, da, da vodimo računa o, o deci, o omladini, o sportovima, o svemu, da, da, da jednostavno postavimo taj neki temelj iz kojeg će deca da, da, da budu, da, da znaju šta je dobro, a šta loše, da rastu, da, da se razvijaju u pozitivnom svetlu. A misliš da je ovo, na primjer, sam mi palo na pamet, skroz sam to smaknuo sa uma, je li to spada ovo slavljanje Noći veštica? Pa vidi, iskreno, kako? Sveti Luka je, ovaj, kako se zove, to je slava kod nas, je, ovaj, i ja ne bi, znate, lepo je to napravljeno, znaš, kao slatkiš i ovo, ono, ajmo da se oblačimo, okej, znaš, meni to, ja bi više volio da to bude neki drugi način, u nekom drugom duhu. Možeš maskembal praviš kad hoćeš. Tako je, neki pozitivan maskembal, to je eto neka stvar koju bi ja pokušao da propagiram, da na taj neki način i to da se, ne, da se možda, eto, vidim i, ne mogu da kažem, ja sad da pričam, ne mogu da budem licemeran, i moja djeca su im poželjela da se obuku nešto strašno. Pa i mi strašno, kao klinci smo isto gledali. I to sve, ali da, ja sam pokušao, eto, da razgovaram i sa mojim Vukanom i sa Tarijom i rekao sam, mislim da to nije, ovaj, kako se zove, to. Mm. Barem ako već hoćemo da se maskiramo, da se maskiramo u nešto pozitivno. Da. A ne u neka čudovišta, neka ludila. Eto, barem ako već hoće, znaš, ja razumijem i djeca, oni hoće da se zabavljaju, da hoće, ovaj, kako da te slatkiše idu, kao taj trike trist. Maskiraj su Gavrila Principa, šalim se. ali kažem, pa, dobro, ali, znaš, ta neka čudovišta, neki okrenuti krstevi. Da, i te bundeve. Znaš, čak, zašto stvarno to primećujem svake godine, da je sve više i više. I u medijima, i u tržnim centrima, i u prodavnicama, proizvodi, sve je vezano za to, dok se svetac, da kažemo, stavlja po strani. E sada, ako ti si neko ko će da, i ko ima želju iskrenu i radiš ti već na tome, ni tebi ni potrebno, ni nikakva funkcija da ti učestvuješ u tome, ako je već reč o deci, kako onda predstaviti deci koja mogu da čuju sada pravu priču, ali onda dođu kući, sednu za TV ili kompi i oni vide neku drugu decu u nekom drugom svetu. Odlično što si to pomenuo. Vidi, ja sam želeo, ovaj, kako se zove, da kažem da imam neke ideje koje bi definitivno implementirao. Pričali smo o tome dosta. Mislim da treba da se vodi računa o deci, šta rade, šta igraju, šta gledaju, da neki nadzor do nekih određenih godina postoji, baš iz tih razloga da to ne bi ponelo dete na neku pogrešnu misl da je nešto okej što nije okej. Ja sam ti rekao, neka moja, ovaj, kako se zove, misao i želja da se stvori neka aplikacija koja bi možda redovno mogla dnevno da roditelje upozorava, da pogledaju šta se deša, šta dete radi, šta gleda, koje igrice igra i to. Da ih opet, podsjeti. Da ih podsjeti jednostavno, jer to je nešto što, kako da kažem, to kreira celo naše, budućnost našeg društva. Te stvari. Znači, to kreira budućnost našeg društva. Evo, naravno, na deci sve to ostaje. Ne ostaje na matorima, je li tako? I onda ako ćemo da stvorimo neko zdravo društvo, mislim da treba da se povede računa oko toga. Mislim da treba da bude više nekih, kako kažem, tih praznika sportova. Pričao sam ti o Zvezdi i Partizanu, pa ja bi najviše volao da je to svaki put, mislim to jeste, nego kažem praznik košarke, dešava se četvrtkom, petkom, okej, okay, da mogu roditelji na istoku i na zapadu da sede sa decom, da im približe tu atmosferu i sve, da oni budu tamo, i da im usade tu neku kulturu o sportu, o svemu i to, i da ih jednostavno, kako bi to rekao, da im stalno daješ neke obaveze, nešto da bi ih sklonio sa ulice, što je trenutno i najvažnije.
I onda djeca kada su tim nekim obavezama i to, oni ne misle mnogo o nekim stvarima koji će modno vreme nizašta i to sve ok, treba da se druži sa drugarima, naravno, i treba da se napravite neke radionice isto. Šta bih volao da uradim je, recimo svaka nedelja, pošto nedelja je, da kažemo, eto, neradni dan, kao i Bog ne radi nedeljom, je li tako? Tako je. Želao bi da kažem da u tom nekom periodu bi se borio za to da se napravi neki događaj na Adi ili bilo gde, nije važno, da bi bilo mnogo različitih sportova, da bi deca dolazila sa roditeljima, da bi se i roditelji zajedno družili, i onda iz svega toga da sedneš sa tim roditeljima, da razgovaraš, da čuješ neke stvari, neke ideje koje bi mogle da se primenuje u društvo. Zbog čega? Zato što želimo da nam deca žive zdravije, da nam deca žive bolje, da nam se deca bave sportom, da ne gube vreme na neke stvari koje su nebitne. Šta još želimo? Neko neće hteti da se bavi sportom, mi treba da ga podržimo u tome. Da, ne može svako bude sportista. Neko hoće da bude violinista, neko hoće da bude muzičar, neko hoće da bude slikar. Mi kao zajednica trebamo da kreiramo te neke stanice gde će oni da dođu i da ispolje taj neki svoj talenat. I samim tim kreiramo i zdravije društvo. A jeste, da, mislim, to mu dođe kao recept, ali kako pored svega toga što je dostupno deci, i kada su sa roditeljima i kada su bez roditelja, nekako je drugačije. Mislim, primećuš ti da je skroz drugačije vreme nego kad smo mi bili klinci. Jeste. Ja sam sa Karaburme, to sam ti rekao, i znaš, ali ja sam u to vreme imao 4-5 terena da odem da igram košarku, gde su dolazili i stariji ljudi i neki profesori, drugačije je bilo. Bile su i te neke igrice, ali nisu bile te igrice. Bilo je ona, kako se zove, meni čale da ono iz Mađarske, onu... Komodore one. Sam igrao, bile su tako neke igrice. Nisu bile, danas su igrice, složit ćeš se sa mnom, mnogo nasilničke. Opet kažem, licemer bi bio kad bi rekao, ovo je ono, igrao sam ja te igrice i sve znam, ali eto, uspeo sam kroz taj sport i nešto da se izdignem na neki drugi nivo, da shvatim šta je pogrešno, a šta je dobro. Imao sam odlično kućno vaspitanje. Znaš, gde sam ja u nekim trenucima išao, dovoljno je bilo da me otac pogleda da krenem u 9:30 sam bio spavao i sutradan novi dan. Znači, to su neke stvari koje, samim tim ta kultura porodice, tu možda ti pomogne dosta. Da to sve ispliva na neki najbolji mogući način, da se kreira jedan karakter deteta koji će da bude istrajno, pametno i da želi nešto više da uradi u životu i gledat će nešto pozitivno. I nešto nam Mare prekida ovaj slika, ja vidim ovde na streamu. Sad sam gurno ovaj kabel. A to je bilo zezalo, a? Zato što presate sto malo i... Aha, i šta? Pomerate kameru. Aha, pa daj da odvojimo malo, a? Da udaljimo malo. Ajde, sad bi trebalo da bude okej. Gledaj, ali ko je tome, ajde, neću da tražim krivca, znaš, ja najviše mrzim one likove kao, oni su krivi, nemam pojma, svako, neko je kriv zato što ja ne živim dobro, ili nemam para, ili ne znam, uvijek je neko, uvijek lako naći krivca. Ali nešto je doprinelo do toga da mi danas imamo neke vrednosti, ne mi, nije to ni većina, ali dobar deo društva ima neke vrednosti koje, ja ne znam odakle su došle, da smo mi, kao da smo preuzeli sa zapada sve što ne valja. Znaš ono, kad smo bili klinci pa gledamo, znaš, kao nedelja je bila ručak u kući, svi sedimo zajedno, nedeljni ručak, tu nema šta. A ja ti o tome pričam sad, ja pokušavam i stvarno ću da se nastavim u ovoj kampanji koja je predamo mi sve, znači pokušat ću da vratim vrednost, te neke vrednosti porodice, vrednosti da budemo svi jednaki, da možemo jedni drugima da pomognemo, da vidimo šta nije, da čujemo druge ljude. Znaš, neki ljudi će imati kako se zove problem, pa treba i njih čuti, treba i za to nešto stvoriti neke ja bih rekao te hubove, da bi oni dolazili i razgovarali sa ljudima, da ih nije sramota, da ih neko... Zato kažem, sve to treba, imaju neke pogrešne stvari, ali ajde mi kao ljudi u Beogradu da pokažemo neku solidarnost oko toga da se nekome pomogne. Pa lako je nekoga zgaziti i reći sve najgore o njemu.
mislim da smo i to malo izgubili, da dosta ljudi su postali negativni. Zbog čega? Zašto? Da, je te neki sebičluk se vidi u društvu. Samoživost, ajde tako da nazovem. Tako je, samoživost, ja ono, stvarno ću propagirati to, dosta ću da provodim vremena sa ovaj, kako se zove, sa ljudima. Ja stvarno želim da čujem njihove probleme. Ja želim da čujem njihove probleme. Želim da to menjam, želim da dam sve od sebe da to može da se promeni. Da, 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 ali pazi, to je, što bi se reklo, isusovski posao, znaš, rabota koja nije ni malo laka, ali šta je tebe tačno, da kažem onako, šta je, ne, treba hrabrosti, znaš, izaći, da kažem, bez obzira što si nestranačka ličnost, stati ovaj, pored bilo kog političara ili uz bilo koju političku stranku, šta te navelo tačno na to, si godinama tu nepravdu trpeo pa želiš da promeniš ili... Pa vidi, tu više, ovaj, kako zove, ja ne gledam to tako, ja gledam na celo društvo, razgovaram dosta sa ljudima i sve, želeo bih, kažem, da promenim to sve. Ne znam, eto, koliko si pratio, ja sam i pre govorio da bih volao da imam neki resor u gradu Beogradu, da napravim neku dobit za celo društvo, da posle ovih svih stvari što se dešavalo po školama i to mi je jedan, kako kažem, glavni cilj, da trigger neki da idem da razgovaram, da vidim da sa decom, da pričaš, da ideš po školama, po institucijama, sve to treba da se radi, znači treba da se napravi neki ozbiljan program u Beogradu da bi promenili ceo taj mentalni sklop trenutnog društva. To je jako teško, ali ja sam iskreno spreman na tu borbu i daću sve od sebe. Ali ako znamo da moramo da promenimo taj ceo mentalni sklop, ajde da ukoliko će onda se menja, to mora da se pronađe uzrok. Pa dobro, definitivno uzrok svi znamo. Tu ima neke stvari koje nisu u redu, koje nisu na pravom mestu. Ja ću da pokušam da ih stavim na pravo mesto. Znači, naravno, opet imam i kritiku za neke stvari i za... jednostavno ne možemo to. Moramo da krenemo od nekog, kako bih rekao... zato ja sve vreme pričam o deci i omladini. Mi moramo da krenemo od nekog temelja. Da bi izgradili to, kasnije bi to sve bilo okej. Okay, da se ne bi deca po ulici jurila pištoljima, ne znam ni ja šta i to sve. Znači, to, mislim, ne smemo sebi da dozvolimo. Ja imam porodicu, drugi ljudi imaju porodicu, ne znam da li ti imaš ovaj, kako se zove, sina, ćerku i to sve, pa ne želiš da se nešto desi tvom, ovaj, kako se zove, detetu, ne daj Bože ili tako nešto. Mi moramo to sad trenutno da sprečimo. Dobro, bilo kom detetu, čije god daje dete. Ma ne, kažem da. Samo, nego navodim primjer. Da, naravno. Ma mislim, da, mislim, to je, vidimo danas slike iz sveta, pa zato mi sad prošlo samo kroz glavu. Moramo da prekrenemo, ja ne želim da imam, da imam, kad mi dete ide u školu, da se plašim, ej, kad će da, znaš, ono, kad izađe, da ne bude ovo, da ne bude ono, mi moramo to sve da zaustavimo kao, ovaj, kako se zove, kao neki ljudi kojima je stalo do tih stvari. A meni je stvarno stalo i zato sam se i upustio u sve ovo. A šta ćemo sa starijom ekipom? Šta ćemo sa odraslim i formiranim ljudima. Kako njima priče. Ne, ti imaš sad jedan filozofski stav. Ja imam neki vizionarski. Čirilo i metod je fazon. Ne, ja imam neki vizionarski stav. Da, koji je super. Kako bi ja to, sam izvijam te, samo znam, kako bi ja kreirao to, pričati za omladinu, da. Ja bi to kreirao oko sporta, da oko tih, recimo tih hubova, gde bi oni išli na likovno, ne znam nija, onda priroda i društvo i tako neke stvari. Znači ono, da izvedeš decu da jednostavno ne budu u kući i na telefonu ceo dan. Mislim, moji telefoni su stvarno preuzeli... A čekaj, u toj knjizi priroda i društvo, ono, biti priroda i društvo... Pa to je ono koje smo mi učili ili priroda i društvo, ono mama i mama, tata i tata. Evo, to je jako, to je jako škakljiva tema, jako je teško, tako da ono, ja mislim, kad kažem na to, mislim da ono, izađu deca da razgovaraju o nekim
koga zanima ta botanika ili tako nešto. I, ima deca, ja sam imao u svom odeljenju, ovaj, kako se zove, drugaricu koja je zanimala botanika, jednostavno zanimalo je cveće, ne znam nija šta. I mi takim osobama treba da pružimo da oni mogu da nastave da se tim, da bave, da se usavršavaju, da bi, eto, to je nešto dobro što će da pomogne ovom samom, ovaj, kako se zove, društvu. Da ozelenimo grada, znam, ne ima grada, razumeš? To ti sve, možda će ona da bude ta koja će da neke predloge da se napravi neki prelipi zeleni park ili tako nešto u budućnosti. Da, znači, se sruši neka investicija nekog tamo, pa, čija ne smije da se sruši, da. Pa dobro, da, ma dobro. Dobro, to je. To je, mislim, ono, to nećemo, facto, da. Hoće mirno da spava, ja hoću, želim mirno da spava, nemojte, molim. To nema šta mirno da se spava, to je normalno, to je normalno razmišljanje, ne, znači, ono, ne možeš da pregaziš sve, da nema ništa. Ili ćeš da stavljaju na, ono, na vrhove zgrada, ono, zelene one parkove, znaš, ono, sa terasa, kao piči, ona, banana, ovde limuni i to, ima i tih, ima i tih. Do duše, ja kad sam bio u Kini, izgledao, to sam video tamo. Da ti kažem, pošto su ogromni, ti blokovi su veliki, to što sam video sam dosta tih, kao, zelenih parkova na vrhu zgrade. I to stvarno, ovaj, kako se zove, ne izgleda loše, ali mislim da je nama potrebno to na zemlji. Da, ali ideš tamo još, si još tamo u klubu ili kakva je varijanta ti? Ne, ja sam se sad, angažovao sam se da, ovaj, kako se zove, pokušam da promenim tu, ovaj, u gradu politiku i sliku, neku, cijelu, da. I sliku i da pokušam da promenim ceo taj pogled društva na trenutno stanje, znači da možemo da gradimo nešto bolje. A znaš šta, mi imamo zadnji slučaj kada je reč o gradu. Dobro. U Beogradu je besplatne udžbenike, što je bilo. I sad Beograd je tu izboksovao tu neku priču besplatnih udžbenika za školarce. Ja sam čuo za tu neku priču. Dok ostatak Srbije nije, ne znam koji još grad je tu, da li Novi Sad ima. Da. Ali, ovaj, znaš, kada kažeš... Ja se slažem da bi trebalo, ako se već tako radi, znači... Ja mislim da se ne treba ograničiti samo na BG. Ok, ti jesi u Beogradu, ok, to jeste tvoj grad, ok, ti ćeš sutra da budeš tu, ali ja mislim da bi trebalo ići malo šire, znaš. Dobro, ali moramo da uradimo tu neku decentralizaciju, kad kažem, Beograd. Ako su onda u Beogradu, onda će svi ljudi da pohrle ka Beogradu, a verujem da su i druga mesta, Novi Sad, Niš, Kikinda, ne znam ja, da su i ona lepa isto, da treba da se da i tamo tim ljudima ovaj, ta opcija. Pa da, znaš. Da, i slažem se, mislim da treba da bude za celu Srbiju. Ipak mi nismo velika zemlja, mi nas je 6,5 miliona i to, i mislim da smo mi u stanju da sve to sredimo. Da, ja mislim da je to sasvim ono, da to nije nikakva teorija zavere da svi možemo, mislim, ja da imamo. Ja guram taj neki princip ravnopravnosti, ako ćemo za Beograd, dajmo i za sve druge. Da, što je to problem? E, reci mi, molim te, ovo je sada pitanje, je dobro, nisi sada, ti još nije konferencija za štampu, ovo, ono, ne pošto. Parking. Ti si omladina sporta, ali parking. To je svima definitivno. Bio si po belom svetu, ali postoje rešenje? A ja, postoje, sigurno. Koje su rešenja parkinga? Znači, grad Beograd ima dovoljno, ovaj, kako se zove, veliki budžet da može to sve da isfinansira, znači određene te trebaju da se naprave te neke garaže koje će da pospeše to, da ne bude gužve, da ne bude, znači ima određeni, ja nisam iskreno, ovaj, kako se zove, urbanista i ne mogu mnogo da pričam, ali sam korisnik i mislim da treba da bude više tih garaža gde bi ljudi parkirali i to, i da se oslobodi, da se napravi pešačka zona. Centar grada iskreno bi volio da bude pešačka zona. I možda u toj pešačkoj zoni da se stave oni električni, ovaj, kako se zove, trotineti ili šta već, da se po gradu, no, u užem centru, da se, znaš... Da ovi sa trotinetima gaze ove pešake. Pa neće da gaze. A ja kad ih vidim na trotinetima, pa majko... Pa dobro, ne mora, ajde, okej, okay, ne mora trotinet. A dobro, nema veze. Ne, ali evo razgovaramo, okay, super, da. Ne mora trotinet, ali evo, bicikla. Bicikla, da se naprave te staze. Znači, po centru da se vrši taj, ako je to neka dalja distanca, da bude neki prevoz tako koji bi tebi olakšao. To je isto dobra stvar. Dobro, to mogu da razumem. I samim tim ćemo da oslobodimo i taj centar grada. I to, centar grada je prelep. Evo, ti si ovde na Donjem Dorćolu, Gornji Dorćol, to je sve prelepo. Tu da se napravi ta neka pešačka zona, to bi stvarno bilo super.
E zato ja kažem, treba da se napravi dosta tih nekih, ovaj, kako zove, javnih garaža i samim tim bi se onda smanjila i smanjio bi se taj problem, ne bi bilo toliki gužva i to, ali moraš te parkinge po ulici i to sve. To je nešto o čemu sam ja razmišljao. Ali hoću se vratiti na ovu srednju, na srednju omladinu. Dobro. To su ovi 13 plus. Dobro. Jesu oni, što bi se rekao uličarski reklo, ugasili i već formirana lica koje će biti teško promeniti u eri društvenih mreža, histerije, nasilja na netu, nasilja na ulici, nasilja u filmovima, nasilja u pesmama. Kako to komentarišeš? Jel su oni izgubljena deca ili i njima se može pomoći? Kako sa neko skoro formirano dete? Svakome se može pomoći. Kako? Pa evo ti primjer radi. Ajde da kažem sad ja trenutno. Primjer jedan. Kad kažemo to da oni su već, ja volim da jedem, i ješću, i ono, i ugojište, i to sve, pa onda stane neki trenutak gde ćeš da vodiš računa o ishrani, da bi se, tako treba da se i s tom decom, da se pristupi, da se vidi, da se napravi neki program, da se razgovara, i to je mlado dete, znači to 13 godina, to uopšte nije nešto sad, ne znam nije šta, ali ga privući sad s nečim. Ono što sam pričao, nađi nešto stvoriti, napraviti, da dođu svi, da budu svi zajedno, da razgovaraju, da se upoznaju. Pa iz društva, mislim, ja sam to kad sam bio na reprezentaciji, ono kad sedimo svi zajedno, pa ono, pričamo, ne znam ja, pa to društvo, pa sve. U društvu je sve lakše i bolestan čovek u društvu se osjeća zdravije. A ne da ga zaključaju, jeste čuli? Tako je. Tako je. Znači, ne treba nekoga ostaviti da bude sam, zatvoren i to, i tu dolazimo do tog problema. Kako bih ja rešio to što si ti rekao, ti trener, daj da napravimo neke sekcije, nešto zajedno, da budu sa što više ljudi, da imaš dosta povučene dece, pa treba prema njima biti okej, a ne napadati ih, da se oni još više povuku, pa stidljive dece, pa malo ih ohrabriti, pa to su neke sve stvari koje mogu da se realno urade. Mislim, ja ću sigurno ići ka tome. Ta neka, opet sam opet, ta neka moja kampanja će ići sigurno ka tome, da se izvuku, da se zna, da ti uočiš problem ranije. Potencijalni, da. Potencijalni problem ranije. Prediktivno, da kažemo, da, to je. I taj to problem je, kad se, onda možeš i da ga rešavaš, ako ga guraš po tepih, guraš po tepih, dobro, i roditelji su zauzeti dosta i poslovima i svim tim stvarima, je zato, kao što sam rekao, mi trebamo da kreiramo. A kako su toliko zauzeti, čovjek? A vidi, mi smo ti. Pa i naši su radili, bre, pa šta rade sad ovi roditelji? Pa model? Mnogo, pa ja ti o tome pričam. Ono što smo pričali, i ti si dao isto neki specijalni, ovaj, kako zove, kanal, specijalni Brovizer ili tako nešto i to. Možda je to nešto što će da limitira decu da gledaju neke gluposti koje ne trebaju da gledaju. To je neko. Treba da se, kako bi to sad formulisao, treba da se deci udene ta svest o nečemu što je loše i što ne treba da bude. Da, da to bude deo njihovog unutrašnjeg sistema, da znaju da to nije dobro i to je to. Da to nije dobro. Pa nije dobro izaći udariti nekoga, pa nije dobro napasti nekoga slabijeg, pa nije dobro nekoga ko je povučen da ti pokušaš da ga napadaš, da gritiraš, pa nije dobro neko ko je bucko da mu kažeš ej ti debeli ili tako nešto, pa nije dobro ako neki, eto, ne zna da igra košarku, evo ti moj primjer, ja nisam znao da igram u početku ono oko košarki, to sve bio sam, koordinacija me bila katastrofa, sve, ali ja sam sa mojim trenerom s kojim radim već 18 godina, nešto sam uradio, znači trčao sam, početak moj je bio, ja sam trčao na drvetu, ali nisam znao, noge su mišle levo, desno, ja naslonim ruke na drvo i onda učili smo da dižem noge ispred sebe, kolena, da bi mogo kasnije, jeli, da počnem to neko normalno trčanje, to i onda vežbe, ovo, znači, to su neke stvari, niko nije rođen savršen. Niko nije rođen sa nekim, znači ono, za sve ima rad. Dobro, imamo jednog čoveka koji se predstavlja da je savršen, ne spava, ne, samo svaki dan se ja dobro. Ali ovo je vrlo interesantno, ovo sada što si rekao vezano za sebi i svoje početke. Znaš, to je opet neko vreme
Ni tu nije bilo lako, znaš. Svi smo mi prošli kroz detinjstvo, kroz neke frke. Uvijek si imao neko ko te zajebava, ili tako da ali kažem. Ali to je ta neka diskriminacija. Ali pazi, i u to vrijeme kad smo mi bili mlađi, aj dobro, desi se neki put, pa ne, s neki se i pobiješ i ovo i ono. Ali dobro, to su radile pesnice, nije radio nož, cigla, da. Ne znam, nija šta. Nije bilo naš ono pretnji, bilo je, bilo je, znaš šta ono, aj, dobiješ batine, ili bebe, ali ono, sutradan se vidite i igrate futbal zajedno i ono, pomirite se malo, aj, tam te vande, pa onda nečiji rođendan, pa aj, dođi kod mene rođen, pa ćemo zajedno jedemo, one, naš sendviče što prave mame za rođen, pa znaš, to je nešto normalno, treba biti narodan čovjek iz naroda. I ti, kad ljudi shvate sve to što ti želiš, onda će oni da krenu, ovaj, kako se zove, za tobom. Mm-hmm. Ali opet, ti neki stariji na koje se ne fokusiramo... Kad kažeš stariji, kad kažem misliš... stariji, mislim na stariji od 18. Znaš, već formirana lica, već odabrali neki, mislim da odabrali, kažem, već odabrali svoj put neki ljudi. Ja imam, ceo život ne znaju ni kuda će da idu, mislim. Ja imam, ja imam nadu i za te ljude, iskreno. Imam nadu i za te ljude. Imam nadu za svakoga. Da. Od nikoga neću odustati, pokušat ću sve živo što mogu da rešim i što je u moje moći da rešim, ako, ja, opet ponavljam, znači, samo mi je bitno da, ovaj, kako se zove, imam podršku, kad imam podršku, lako mi je da rešavam stvari. Za svaki problem postoji rešenje. Samo je pitanje, jel želiš da ga vidiš, da uradiš ili ne? Na šta sam, da sam danas pitao neku ženu, pošto vozim onaj bla bla kar kada vozim iz Kragujevca do Beograda, ono uvek pun auto, tu su ljudi, znaš, pričamo, oni zaprate kanal, zainteresuju se malo, neki znaju. I onda sam samo postavio pitanje, nečemu smo pričali, o zavisnosti smo pričali. Pričali smo o zavisnosti, pričali smo o nasilju i ovom onom, i onda sam, ja sam postavio pitanje, ili ima kod nas u Srbiji, aj kažem u Beogradu, ili ima onih okupljanja, onih, ono kao, ej, dobar dan, ja sam Pera Perić, ja sam alkoholičan. I onda, znaš ono, što imaš na zapadu? Ljudi se stide toga. E pa to je... Ljudi se stide toga, ali zato jedan. Kažem, znači, treba da budemo širokog shvatanja što se tiče tih ljudi. Ne treba odbacivati. Ne treba odbacivati, jer ti ga vidiš na ulici, on je ovo, on je ono, a zašto mu ne prići i pomoći? Pa da razgovaraš, pa dobro, odbit će te jedan put, pa dva put, pa to, pa to. Dobro, trebaš da budeš uporan, pa ne možeš samo nekome jednom da priđeš i da se skloniš. To je neka naša ljudska obaveza. Ja stvarno vodim računa o svemu, gledam da i moj deci dočaram neke stvari, to da pruže ruku nekome ko je pao. Ej, hajde da te podignem, da ti pomognem, da razgovaramo, da vidim šta mogu da uradim za tebe i to. Da, ljudi su danas u fazonu, kao beži, kad vide nekog, beži, kao tužit će te, kao, znaš, komu pomogu, beži, kao, nemoj, ko zna čega taj boluje. Znaš, to je glupost. Mm-hmm. To je glupost. Ali ako, ako se pretvorili u taka čudovišta, pa ne, mislim, to... Nemamo onda nikakvu budućnost. Ja imam neku viziju. To može da se menja. Znaš, to može, treba da postane trend nešto drugo. To treba drugo. Da postane trend, da vidi jedan, drugi, treći, peti, šesti i onda to ide kao talas. Znaš, jer mi dobijamo, mi smo ovde u našem društvu, mnogo smo mi gledali Hollywood, Vladimire. Mnogo smo se mi ugledali na hollywoodske priče, na američki način života, naš ovo američki... Gledao sam i ja, ne mogu američki da san u Beogradu, gledao sam i ja, ali ti si naučio da filtriraš. Sreća, duže, ali sreća da sam ja naučio, eto, odlično, filtriranje, znaš šta je dobro, o tome smo pričali. Ali sreća, ja sam, eto, proputovao sam dosta, bio sam po svetu, video sam neke stvari, znam nešto. Znam da razlučim dobro od lošeg. Gde si igrao ti najduže, u Turskoj si bio? U Turskoj sam bio više od 8 godina, samim tim i pričam, ovaj, kako zove, turski jezik malo. Super. I to sve, i pričam još par drugih jezika, ali kad treba da počnem da pričam, treba mi jedno, dan, dva, malo samo dok se vratim, jel, nije lako. Kakav je tamo po tebi sistem bio? A... Porodica, šta si viđao tamo? Oni imaju te stvari, recimo, oni se okupljaju nedeljom svugde pomogu svim onim zelenim površinama i onda prave neke piknike, nešto. Istanbul je jedan, mogu da kažem, ovaj, kako se zove, čaroban grad, ali i oni imaju nekih problema. Znači, ne mogu kažem da mi imamo, samo imamo mi, imaju, svi imaju probleme.
Pa ako neko ima, imaju i Turci. Da. Imaju oni, pa tu smo Balkan. Pa Balkan, znači to je sve isto, mi smo po njima bili 500 godina, tako da ono... Pokvarili smo ih. Da. Dobro, mi smo definitivno jedan narod koji je jako uporan, koji je ume da bude u nekim stvarima istrajan i mislim da zbog toga imamo toliko uspješnih sportista. I ja kad pričam stalo, ako si mi sad shvatio, ta cela kampanja, sport, društvo, omladine i to sve. Znači, mi smo 6,5 miliona, imaš najbolje košarkaša na svetu, imaš najbolje tenisera na svetu, imaš brdo ovih, imaš Bogdana u NBA, imaš ovoga, imaš ono, ima brdo nekih da ne zaboravim. Španovićko, od moje kašice. Ma, da, ne smem, da, ja kažem, evo, izvinjavam se ako sam nekoga zovem. Imamo sve te ljude i njih možemo da iskoristimo da bi razgovarali sa drugom decom, da bi pričali, to, pa ja sam se budio noću da gledam ovaj košarku sa mojim tatom, Indianapolis i sve živo i osvajanje sve, pa onda izađeš na koš pa šutiraš, pa zoveš sebe i Đorđević i ovaj, Peđu na All-Staru čoveče, Peđa Stojaković, Vlade Divac, mislim, znaš, sve legenda do legende, Bodiroga. E, to je to što se sad malo više možda izgubilo, zbog tih igrica, zbog tih stvari. Znaš, iz toga rastu ljudi, oni žele nešto da urade. Okej, ja sam opet ponavljam, neko neće da ode na tu stranu, otići će da bude nešto, ali da bude nešto zdravo. Da, ali to je sad, dolazimo do ovog pitanja, šta je po tebi percepcija uspeha? Šta znači biti uspešan? Znaš, nekada... Evo, ja sam primio percepcija. Dobre, ja mislim da sam uspešan bio u košarci. Ja mislim da si ti uspešan u ovome trenutno što radiš, podcast ti je odličan. Neko je ume da izvanredno crta i on je uspešan. Pa što on nije uspešan, a ja sam? Što on nije uspešan, što znaje, to samo crta, a ja sam uspešan, što? Ne. To je ta jednakost u društvu. Mi trebamo da to propagiramo. Da ne bude, jer neki... Ali, opet masa ljudi uspeh predstavlja vila, gel, opet, nemam pojma, opet mahagonija, ludilo. Opet bi bio licemeran da kažem da ja to ne volim, da ne volim da zaradim i to sve, ali ja sve, recimo, jasno, što sam zaradio u svom životu je bilo od krvavog rada. Tako je, pa da. I ako ti možeš od krvavog rada, pa ti ima i 100 brodova i mahagonije i ne znam ni ja šta, i šta god želiš da imaš, ima i... Ali ako je to od krvavog rada, ako je to od prevede, to je stvarno neka druga stvar. Ja to ne mogu da nikad neću razumeti. Ako je od ovoga, svaka ti čas, skidam kap, pa i treba da imaš i 5 automobila, i ovo, i ono. Ali, i u tom nekom uspehu, trebaš i dalje da hodaš po zemlji. Kad kažem da hodaš po zemlji, znači da možeš i nekima da pomogneš. Znači, to je cijela suština. Ja sam tako gledao koliko sam mogu. Znači, iako ti tu negde, znaš, ima tu dosta ljudi, dobiju i krila i ovo, znaš, treba to da suzbiješ. Okej, naravno, treba da imaš svoj karakter i sve. A ne ono Lamborghini i idem... Ali moraš svima da razgovaraš. Znači, mogu ja da razgovaram, da odem negde u neki sjajan restoran, ali hoću da sedem s tobom negde da popijemo pivo i da sedimo zajedno ispred radnje, negde da pričamo i ti ćeš da kažeš, ej, imam jednog druga, malo me se stidi, ovo, ono, ej, ajde, dovedi ga da razgovaramo s njim, pa možda njemu možemo da pomognemo. Znači, to je ta svest o kojoj ja govorim, o za koju ću se ja boriti. Ja sam inače samo u Hiltonu, možete tamo da me nađete, sedim za šankom. Dobro, i to treba, ali i treba Sol Cafe, sve. Sol Cafe, Georges Clemenceau, Sol Cafe, Georges Clemenceau 12, znači tu dođete i tu vam je zagarantovano da se dobro provedete sa mojom braćom iz Čačka. Tako da, na šta me interesuje, porodica, kad je reč o uspehu. Ti si to spomenuo na početku, ti si rekao, znaš, ta zajednica, to što imaš, koja će da te pogura kada padneš. Tako je, ja imam jednu srećnu priču što se tiče porodice, stvarno, i ono, kad pričam o tome, uvijek se najživim, je stvarno prelepa, naravno iz mog ugla. Ja sam dete koje je odraslo na Karaburmi, znači ja sam Beograđanin sam. I odrastao sam u stanu od 18 kvadrata. Bili su moja majka, moj otac, moj brat i ja. Tu neko neke sardinice, ali
bilo nam je lepo, ljubav je tu bila. Ja se sećam se kad sam bio, malo kad sam porastao, to pa, znaš, pa imali smo tu i neke, imali smo i jedan krevet. Ali moj otac je mene vodio, ovaj, svako, kad sam ja bio malo stariji, vodio me svako jutro sa njim na posao. Kad sam mogao da idem, ono kad nisam išao u školu, subota, nedelja, inače moj otac je prigomehaničar, radi u Mlekari Zemun i sve to, i ja sam išao s njim, kažem ja, tata, trebaju mi neke, ovaj, ove patike i to, znaš, i on kaže, vidi, može, ali moraš da ideš da radiš. I to su neke stvari koje će da obelaže moje detinjstvo. Ja sam svojim nekim radom došao od toga da on meni kupi neke patike, nešto. Mislim da i drugi ljudi to možda trebaju da rade sa svojom djecom. Razumeš? Ali tu ima, Vladimire, teza neka vezana za to uskraćivanje, ne uskraćivanje nasilno, kao sad ćeš ti da uskratiš nešto deci, ali da im ne treba u suštini pružati sad sve, sad ćeš ti da napuniš igračaka, znaš on koliko sam ja maštao da mi kupi neku igru, pa dobio nikada, razumeš ono, ali trudio se, ja sam za bicikli petobrzinac, sam se cimao čoveče da ga dobijem, pa sam ga namolio, dobio ga sa 15 godina umjesto da ga dobijem sa 6-7. Nekada smo mi imali, kad smo bili klinici, mnogo smo teže dolazili do tih zadovoljstava materijalnih nego danas. Danas sve. Danas se deci daje sve. Sve igračke ovog sveta se kupuju. Ne znam kako ti sa svojim klincima, ali... Pa iskreno, ja nisam kao što je moj otac sa mnom i to, ali vodim računa da taj sledim njegov put. Ja jesam i strog prema moje deci, i pravedan, i sve, ali i dajem im tog nekog ventila oduška što se tiče igračaka i tih nekih stvari. Meni je moj otac vrlo jasno rekao, znači okej, može sve i još ti imaš i PlayStation 1 i PlayStation 2 i nema nikih problema i kompjuter i ovo ono, ali moraš da budeš, ovaj, kako se zove, barem da budeš dobar iz vladanja, ovaj, kako se zove, u školi. Okej, nije važno, važno da si dobar čovek. I opet ponavljam, sad na to vraćam, znači meni, ja imam srednju, ovaj, kako se zove, stručnu spremu i ona mi je draža od bilo koje kupljene diplome. Znači, ja nemam fakultet, nemam ništa i to, ali imam onaj najvažniji fakultet, ljudski. Ma diplomu ćemo da završimo tu za čas. Ne, hvala, meni je moja ovaj, stručna sprema vrednija od bilo koje kupljene diplome. Ja to, tako je, brate, tako je, bre. Pa ja to ne krijem. Šta imaš da kriješ? Ja ne mogu da budem ni doktor, ni ovaj, ni onaj za dve godine. Pa, to je nemoguće. Pa ti si doktor nauka naspram onih Amera sa koleđa koji dolaze, ne mogu dve reči da spoje, pa ih uzimaju u NBA da igraju, daj se ne zazamo. Znaš šta je važno? Važna je iskrenost. Tako je. Iskrenost. Ono što sam rekao, odrastao, išao sa ocem, išao sam na teren sa njim. Znao sam šta su ove, kako se zove, bakarne žice, sve živo, znao sam kako se menja, ovaj, kako se zove, motor na frižideru, znao sam sve. Ali mene je to, i onda onaj taj osjećaj, probudiš se ujutru i prva stvar, idemo ujutru, stanemo, kupimo burek, pa prvo pojedemo burek, pa onda idemo na posao i to. Ali sam naučio rad, poštovanje prema starijem i nešto kod mog oca, moj otac kaže kad te, ovaj, kako zove, on je starog kova i on propagira to, naša reč, i reč je, i preko reči da pogaziš, ja sam takav, ja ne mogu svoju reč da ovaj, kako zove, pogazim. Znači, ja što ti kažem, to će tako da bude ili nikako drugačije. Ja zato kažem nekim ljudima, zezam se malo sa drugarima, koje zapišite, da posle možete mi kažete, ako nisam to uradio, vidi, reku si nam, evo, znaš. I to, ja, jednostavno, znaš, to je, izašao sam iz stvarno jedne poštene, ovaj, kako zove, porodice, i stvarno sam presrećan zbog toga. A šta što onda ti u politici? Zato što... Kao pošten, znaš kako mi gledamo, kako Srbi gledaju na političare. Pa dobro, možda ću ja da napravim neki, ovaj, kako se zove, taj... Rebalans. Neki breakdown, da bude neko, mislim, možda kao primer, da bude, da. Kao primer, možda će to da bude, ovaj, teško, ali ja nisam neko ko će da odustane od toga. Ja, znaš, lomili su i mene i vetrovi i ovo i ono, ali nikad nisam odustao. Imam jasan cilj i kroz život idem. Da, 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 da. I imaš svoje neke snove. Moj trenutni san je da u Beogradu napravim taj rebalans, da pomognem omladini
ovaj, kako se zove, da budemo oko sporta i kulture i to mi je najvažnije. Ali te, ali te cimo neko? Kako misliš? U negativnom smislu. Ne, niko mi nije cimo. Pa, isto kao što si vidio, ja nikoga tu, ovaj, kako se ne, zove... Ne, ti nemoš, ti, ja verujem da bi ti to mi pričao. Pa ne, niko me nije, ne, niko me nije. Kad ti rekao, alo, s tim neskao, ajde ti drži tu loptu i... Kao... A, dobro, imao sam brdo nekih... Ali ne, ne mislim nešto od nekih, ono, ličnosti, ono, i to, ne, sa ne, političke ne, scene nisam, i to. Nisam imao to. Opet kažem, svako možda ima neko svoje... ja ne ulazim u nikakvu duboku kako znam, zove, politiku, ja guram svoju tu neku sportsku, omladinsku priču. Simoca, ali Beograd je najdublja politika. Zašto je Beograd po meni najdublja politika? Evo reći to, na Beograd po meni najdublja politika, jer se po Beogradu kopaju najdublji temelji. Znaš, i onda je Beograd u nekom smislu svi hrle za Beograd. Znači, svaka sada kampanja koja se dešava sa predovizije samo je fokusirana na Beograd, jer Beograd je za neke ljude u politici prilika da zarade. Da zarade mnogo. Znaš. Pa dobro, ja... To su njihovi pogledi, moj pogled nije takav. Ja ću, ja sam i to rekao 1000 puta i to, ja ću da budem otvoren maksimalno za sve građane i sve da znaju o meni šta, kako i to sve. Prva stvar, ako budem došao do nečega, je da odmah u agenciju za kako zove korupciju i da se izvadimo sve na sto, da se vidi šta, kako. Transparentno. Da, transparentno, sve izvolite, ovo je sve moje. Ovo ja za sve imam papire, za sve imam kako zove računa, zna se odakle je novac i vrlo jednostavna stvar, to je meni najmanji problem barem. Da, pa to pratiš tok novca. Šta ti misliš po tebi da je Srbija, ajde okej, okay, da Srbija kao zemlja, opet ti si igrao za reprezentaciju, više Beograd ima, nas koji njeni živimo u Beogradu, ja pravim... Igrao sam za reprezentaciju u Beograd. Da, ja još sam to fali čoveče. Još nam fali reprezentacija. Dobro, bio je neki turnir i to, pa je bilo ono kao pa kao reprezentacija Beograd. Pa dobro, to, ja moj Kragujevac, idemo radnički, idemo do kraja IKK Kikinda, pošto sam ja rođen u Kikindi, živim u Kragujevcu. Ja sam ti, znaš, iz Voše u srce Šumadije i taj put mi govori koliko je naša zemlja predivna i prelepa. I eto, ti si bio po belom svetu, nisi ostao tamo. Što si ovde? Pazi, ovde ljudi. Evo, gledaj, Štimac, ovde ljudi. Pa vidi, ja sam ovde iskreno... Ovde ljudi napišu na Twitteru, kaže, ja sam završio vidi, tu ja sam školu. Iskreno, ja sam iskreno mogao, posle svega što sam uradio, mogao sam da ostanem gde god sam hteo i da... Ali ne želim. Znaš zbog čega ne želim? A mene je moj otac podigao u Srbiji. Ja vidim neke loše stvari, ja ću da ih pravim. Pa kakav bi ja to bio čovjek da pobegnem negde? I da odem negde i da ostavim ovo sve ovde, da zaboravim na ovo sve. Zbog čega? Neću. Ne želim to da radim. Ja sam došao da pomognem. Ja ne gledam nikakve druge stvari, niti me zanima ništa. Gentleman ću uvijek da budem, ali neću spuštati ruke, sigurno neću dozvoliti nikome da muda. Ne, znam ja da ti, pazi, slušaj, mi kad smo se čuli pred emisiju i gledaoci to treba da znaju, ti si na keca pristao da dođeš. Znaš, mnogi koji će sutra sa tobom da budu možda na nekoj drugoj strani, na nekoj drugoj listi kada je reč o izborima, su iskulirali, znaš, jer valjda im je previše, valjda, znaš, ono, vole taj filtrirani vazduh, previše filtrirani vazduh sa Xiaomi uređajima po skupštini i gradu, i onda im je previše zadimljeno da dođu ovde. Tebe, znaš zbog čega? Maksimalni respekt prema tome i verujem da to i osjećaš ja ti, sa moje strane. Ja sam ti rekao na početku kad smo pričali i dok još nije bio live uključen i sve to, nije mi bitno ko si, šta si, koje si vere, nacionalnosti ili bilo čega, najbitnije od svega mi je kakav si čovek. A da li ćemo mi da sedimo u studiju kako zove ovde sad, gde stvarno je prelepo, ovo ti je prelepo. Da je bre, prelepo, pa rupa, sviđa, nemoj ja lažeš ja naravno, ne, rupa čoveče, pa meni je lepo, što sirotinja bre, što se kaže. Ne, stvarno si to lepo sredio sve, gde sedimo evo ovde, a ne moramo ovde da sedimo, možemo sedimo u nekoj šupi, ako će tebi to da znači, ako će tebi to da pomogne, ako ćeš ti da se osjećaš bolje, ja sam više nego srećan da dođem i da ti to, kako se zove,
da ti pomognem da, da učestvujem i da mogu da kažem jednog dana kada ovaj podcast bude bio još veće, kažem, e, ja sam bio tu i bilo mi je super i mnogo mi je drago da je, da je uzlazna putanja. A što misliš da, aj sad da te pitam ovako, nebitno dobro, za imena, da, nebitno za bilo šta, kakav je tvoj odnos prema mainstream medijima? Znaš kad kažem mainstream medijima? Pa dobro, znaš šta, dosta su, meni su, kad kažem mainstream, pričamo o medijima, udarničkim tim medijima i to, pa dobro. Udarnički, da, ono, pa šta ja prvo sam, prebaciš kad, kad se upali TV, znaš. Pa ono, dobro, su, znaš prvih kako, deset, ja sam u svima njima, ovaj, kako se zove što se tiče. U odnosu tih na podcaste, u odnosu na ovaj format emisije, na primjer. Pošto možeš da mi formuliš jedan put pitanje? Evo ovako, bio si po belom svetu. Yes. Pratiš situaciju koja je, na primjer, na zapadu i u Americi, ajde da kažemo, na primjer, kada reču o emisijama, ti imaš poznate podcaste, najpogledanije od bilo čega što je, što, što je u mainstreamu, gde se otvoreno priča. Zašto ovde postoji problem da se u mainstreamu otvoreno priča? Zašto uvek tamo postoji neki gard ili neka, to oni zovu nekim kodeksima koji po meni uopšte nisu kodeksi? Zašto neko mora da bude uštirkan da bi, pa ne da bi da se budemo bavio politikom ili da bi dobro. Ja želim da kažem sledeću stvar, odlično pitanje. Znači, zašto ja moram da budem, ovaj, kako se zove, okej, okay, ima naravno određene stvari gde moraš da se obučeš kao čovjek. Tako je, nema šta. Ne možeš da tako odeš je na nešto što tako nije. Je. Ali opet kažem, ja sam čovjek iz naroda. I meni je, ovaj, kako se zove, meni je narod najvažniji. Znači, želim da budem dostupan svima, želim sa svima da, da mogu da razgovaram, želim da budem svima, želim da, se, da budem obučen kako nekome drugome, aj, na šta, doći ću negdje, daći ću ljude, svi će biti u tre, a bit ću ja u trenerci, pa šta ću ja sad da budem, ne znam, u nekim modelima, nešto. Dok se zna za neke oficijalne stvari, jednostavno mora. Da. Ali zašto mora za, za tako neke? Znači, želim da me ljude, da me ljudi dožive normalno, razumeš, da ja, no, meni ne treba ništa, ja hoću da šetam, da idem, ovaj, kako se zove, ulicom, da, se, da pričam sa ljudima, da idem na, mislim, ne idem sad, to sad svima je to kao ide na pijac, ovo, ne idem, nikad nisam išao na pijac, ali bi volio, eto, tu kampanju, stari, tu kampanju, tu ti je zagarantovano. To kad budem bio stariji, da odem na pijac i to, ne, znaš, ne trebam i ne želim da budem sakriven od svog naroda, želim da budem dostupan. Da, ne želiš da budeš ono kao ustaneš, probudiš se, ulaziš u Škodu, izlaziš na posao, završiš s poslom, ulaziš u Škodu, ideš kući. Mislim, dobro, ako to bude, ako to bude bilo, bit će tu dosta posla i svega toga, ali sigurno će se odvojiti jedan, dva dana u nedelji da može tako nešto da se uradi. Da možeš da budeš sa ljudima, da možeš, da se ne plašiš da izaćeš u svoje ljude. Eto, vidiš što je problem. A mnogi se plaše. Pa dobro, to je njihova, ja ne. Ja ću izaći sigurno. Pa dobro, što ti mesti nisi izgrešio, bre, ništa, što si samo doprineo našoj zemlji. E, zato ja, e sad su ti rekao, ja želim da doprinesem. Znači, ja želim da doprinesem, meni je dosta da sedim kući i da gledam utakmicu Zvezda Olimpijakos i da se ništa više, ovaj, kako se zove, eto, ne pitam se ništa, rešio sam da istupim ovako, istupit ću i samo jedno jedino razlog. Želim da pomognem svom narodu. Da počnem prvo ovako, pa da vidimo šta i kako. Ovaj, Jesi spreman na razočaranje? Pa znaš kako, nisam, ja sam čovjek borac, razumeš, ajde, znaš šta, bit će tu, ljudi misle svašta, te da ovo, te da ono, ja sam najčistiji, znam šta hoću i uvijek ću to da guram. Kod mene nema ni ovo, ni ono, znam šta neću, znam šta hoću, znam šta mi je neprihvatljivo. I preko toga ne idem. A šta ti je, na primjer, neprihvatljivo u Beogradu? Znači, šta bi, ajde da kažemo, stavi omladinu koja je broj jedan i tu situaciju, da kažemo, tih mladih ljudi po strani, šta je drugo? Pa, eto. Goruće pitanje, pa, infrastrukturno, postoji nešto. Opet kažem, nisam urbanista, ne mogu, ali šta bi ja više voleo? Da. I verujem narod isto, verovatno bi voleo više zelenih površina. To nam treba. Ja samim tim ćemo da smanjimo i ovaj, kako zove, zbog čega sam, sad se vraćamo na onu priču koju si ti, kad sam ja rekao da bi zatvorio centar grada, u smislu da bude to samo pešačka zona, pa da se to zeleni, imaju te neke specijalne biljke, neke japanske, ovaj, kako zove, nisam siguran, koje manje više prečišćavaju vazduh, onda će samim tim da se ova emisija loših stvari će se smanjiti, manje će biti zagađen vazduh, razumeš? Mislim da treba,
to sam naravno u razgovoru sa nekim ljudima, mislim da, u razgovoru naravno s nekim ljudima, mislim da bi trebali, da bi država trebala da da neke subvencije, te klizne, da ljudi promene način grejanja, da neki pređu na toplane, da neki siđu sa tih pelata i ovoga, kako se zove, uglja. Jel to pravi ozbiljnu emisiju u ovaj loše gasove i sve živo i zagađenje? I da dovedemo Gretu Thunberg ovde da nam drži predavanje. Pa ne, ne mislim... I da se lepe, to je već neki hardcore ekolo... Pa dobro, to je preterano, ali mislim da je ovo... Ovo je realna priča, jeste realna priča. Kad kažem klizna subvencija, mislim, eto sad recimo, primjer navodi hipotetički, ti radiš za radiš dobar posao, imaš dobra primanja i nešto. Eko, i to sad će reći radim za Mosad, jebote. Ne. Dobra primanja da. Imaš i sve, kako zove, sve živo, zašto ne bi ti sad ne želiš više da se na taj pelet, kako se zove, da se greješ i to želiš da radiš nešto drugo, zašto ne bi država izašla u susret i dala subvenciju da ti možda kupiš te neke fotoćelije ili nešto, te imaju novi ovi aparati, to gde možeš da, kako se, da se priključiš na elektranu, da, znaš, gde možda ti pomogne da se greješ na drugi način, znaš, gde neće biti tih loših izduvnih gasova, da neće biti, i sam znaš da od tog peleta i od uglja je dobro, katastrofa. Dobro, posebno ložilo se, loži se, to svašta. I sad, kad kažem, eto ti, lupom sad, ne znam tačno... Ali imamo tu deponiju u Vinči koja je broj 1, na primjer. Pa dobro, i to treba da se reši. Pa imamo, to su i to treba, to su ozbiljni projekti. To su stvarno ozbiljni projekti. A sam teo da ti završim za ove, šta bi radio što se tiče ovih kliznih subvencija. Znači, eto, ko je u boljoj finansijskoj situaciji, znači, lupam sad ako taj, to sad hipotetički pričam, ja ne znam tačno cene tih stvari, ako to košta recimo nekih 100.000 dinara ili tako nešto, da ti država da subvenciju od 30-40, da ti da doplatiš i da kupiš. Ljudima koji su, koji imaju, ono, manja primanja, veće porodice i to, možda i do 80-90% subvencije, znači da to menjamo. I to će samim tim će da se poboljša ta, neće biti toliko zagađeno u gradu. Da. To je eto moj neko, ono... Dobro, to okay. Ja nisam došao do ovog rješenja sam, ja sam razgovarao s ljudima, to je ono što sam mi pričao pre, znači, ne znam ja sve, ali imam sa kim da razgovaram da bi došao do rješenja. Da, dobro, mi imamo veliku problematiku kad je reč o realnoj ekologiji, kad pričamo o realnoj ekologiji, ne mislim na ove, kažem, po Nemačku, što se lepe za asfalte, umrećemo jer krava prdi i to nešto. Ovo su realne situacije, kao što je realna problematika u Boru. Pa ti ću se složiti sa mnom da je ovo što sam rekao sad realno. Tako je, kao što ću se složiti sa tobom ako kažeš, na primjer, da iskopavanje litijuma na zapadu Srbije vrlo loše za celu zapadnu Srbiju i za zagađenje. Ja sam vidio kako zove, da ja verujem svom narodu, vidim da se ljudi dosta bune oko toga, to sigurno da nije dobro. To, znaš, mislim, to je, ja nisam stručan u tom segmentu. Ja isto kažem, nisam stručan, ne mogu da... Ali vidio sam na što liči Južna Amerika. I onda kad sam vidio te slike, još sve je. Znaš šta je meni važno? Meni je važno da vidim šta narod hoće. Tako je. Znači, ja, eto, tako to šta narod hoće i to, ja, ne znam ništa što se tiče litijuma i ne znam šta i kako, ali sam sigurno da bi bio uz narod. Ako narod to ne želi, jednostavno, nema, brate, zezaj. Mi smo niko i ništa bez naroda. A šta narod želi? Šta naš narod u Srbiji... A ima različitih... Želi, da kažemo, koji je neki opšti... Pa ja mislim da žele jedan pristojan život. Mislim da žele, mislim da ne žele da se stide, da izađu negde i to da zbog te cele, da kažem, eto, možda imaju neki ljudi problem sa tim finansijskim situacijama. I nema li u inflaciji ovoj? Pa i inflacija je velika i sve to, znači, ali opet kažem, ja ne mogu da pričam o tim stvarima, jer nisam stručan za ekonomiju. Pa dobro, ali si stručan čovjek za svoj novčanik, kad piješ jogurt? Pije. Koliko litara dnevno? Pa ne pijem mnogo. Ne piješ mnogo? Ne. Uopšte ti si štedljiv čovjek. Ne, nisam štedljiv. Šta one koji pije 2 litra treba mu 500 dinara? Da. Ili da ode da kupi one Vučićeva, ona bolja cena. Ona može ti da razbraziš i sa vodom i da napraviš duplu litru. Ali kažem ti... Opet kažem, ne znam kako bi... Meni si rekao kad smo se... Rekao si, ljudi su gladni. Poštenje. Poštenje su gladni, to je definitivno. Ali jesu i gladni ovako
i hleba. Ja evo sad, na, da ti kažem, dosta znači, beskućnika dosta u Beogradu, sam... na primjer, to je jedna situacija. E, to bi, znaš kako bi to rešio, znači da se vidi negde na obodu grada, nešto da ima slobodno, da se napravi neka... Ja verujem, ne znam da li u Beogradu ima ova... Je li ima narodna kuhinja, gde bi ti ljudi mogli da dođu ima, da... Ima. Ja mislim da možda treba više toga, pa čak da ima i da se napravi neki u početku ti neki kontejneri da bi ti, oni, znaš, montažni i to, da bi ti ljudi došli i možda prespavali, ako, da se, znaš, da se smanji to, da se i njima pomogne. I da se oni ubacu neki i da program, mogu da se ubacu neki problem, rehabilitacije, tako je, da mogu da se istuširaju srede, da ono, pa onda eventualno eto kad se malo vrate, kad se malo oporave od svega toga što im se to desilo, pa možda i da dobiju neki posao i nešto i da krenu polako i da se napravi to, mislim, opet kažem, ne mogu mnogo, to je neka moja vizija. Uh-huh. E sad, ja kažem, ima sigurno stručnih ljudi koji to mogu, ali ja mogu s tim stručnim ljudima da razgovaram. Znaš kako, mi živimo u vremenu gde ti koji se pozivaju da su struka, pokazali su dosta da greše, znaš. Nije svaka diploma, što ti kažeš diploma, može lako da se kupi, znaš, pogotovo još onda ako si u nekoj partiji, ovo, ono, ta diploma postaje zlatna i onda otvara vrata svuda. Znaš šta? Ako ćemo o omladini, ako ćemo o deci, ako ćemo o školama, ako ćemo o njihovom vaspitanju, njihovoj budućnosti, Vladimire, mi moramo da spomenemo, bez obzira na sve, mi moramo da spomenemo ovaj situaciju da, bez obzira što neko želi nešto da promeni, neko ima neku ideju, sutra neko može da dođe i da pokuša da to spreči, to je prva stvar. Da li neko drugo, neko sa druge strane, da li neko iz neke druge organizacije ili slično, ali ne znam da li će se, ali da, ne znam da li bi se složili sa mnom kada bi ja rekao ono što ja mislim da isto predstavlja problem za omladinu i što predstavlja problem za moral, a što je usko vezano za sport. To su kladionice, druže. Znaš, to su naš, ako ćemo da pričamo o sportu, ako ćemo da pričamo o promociji zdravog života, načina života, gde je tu klađa, gde je tu čips koji se reklamira, gde su tu energetska pića koji se reklamiraju. Ja mogu reklamiram energetsko piće, ja ovde ne pričam deci. Ali... A dobro, ali otko znaš da te možda gledaju? Gledaju me moje komšije u mojoj komšiji. Možda ćeš nekome da budeš, heroj. Klinci iz komšiluka me gledaju to, ali ovo je vrlo minimalno naspram ovoga što sam ja spomenuo. Dobro, slažem se. Mislim da bi napravio neku regulativu što se tiče tih kladionica, definitivno, da ne može svako da uđe u njih. I možda čak i napravio, mislim, to je trenutno nemoguće, iskreno, ali možda napravio i neki odvojeni deo gde bi one mogle da budu, naš. Tipa Vegas, ono. Pa, mali Vegas neki. Pa ne ni to, nego da se jednostavno to, kako ja kažem, negde u nekom delu grada, možda čak i centralizuje to da bude, da ne bude baš svugde po... Na svakom ćošku, da. Na svakom ćošku, dobro. Znaš šta, ali s druge strane imaš dosta isto tih nekih ljudi koji i rade taj posao, ali i brinu se o nekim drugim stvarima i ne znam ni ja šta, ali opet, ja kažem, ja bih to pokušao da ne populizujem u gradu previše, nego da bude na jednom određenom, to bi eto bilo... Pa ko što je bilo kad sam ja bio klinc, kao ne smije igraonica, da bude blizu škole... Ne trebamo biti ni radikalni... Pa ne trebamo i da budemo Teheran, pa sada da zabranjujemo, ne znam šta... Da zabranjujemo, ali trebamo da napravimo neku regulativu, nešto što se tiče toga, eto. Nema ni u Izraelu, nema kladionica, eto, ja sam tamo bio, nisam ni tamo vidio, ne znam kako u Turskoj. U Turskoj nema. U Turskoj zapravo ima kladionice, ali to su one... Ono, tako i u Izraelu ima, ono, popunjiš jedan tiket, ono, 10 tekmi, i to nešto. Tako nešto ima i to, tombola, a kockarnice i to, toga nema. I žive normalno, mislim, koliko pa to... Pa to je zabranjeno tamo. Zabranjene su kockarnice i to. Ja verujem da oni izlaze iz zemlje ako hoće tako nešto da rade. Da odu u Deutschland i... Pa ne znam. Imaš ti neke zemlje koje su liberalnije po tom pitanju? Pa i mi smo liberalni po tom pitanju, imamo... Ovo nema, gde si video to? U svetu. Jel ima negde? Nema.
Ovdje ima najviše. Pa, to je realna situacija. Da. Ovdje ima najviše. Ja kažem, eto, samo bih pokušao to da malo eto ono da se to nekako centralizuje na neki način, da se napravi taj neki poseban kvart, da kažemo, ili tako nešto, da će to da bude, da će ljudi, znaš, da ne bude ono. Da, da ne bude neizvolite. Znaš kako, da ne bude neizvolite, znaš kako ima dosta i tih zavisnika, isto. E pa to? To je veliki problem. A to je masovno, samo što šta, mi nemamo ni statistiku. Ako neko ode, ne kažem da to je ispravno, ako neko ode, aj sad jedan put ili tako nešto, ili ovo ili ono, pa mislim, ako će neko ti kaže da nikad nije bio, da ja sam, brate, vrteo kuglicu ko klinac, znaš, ono prolazišao, to razumeš. Ja mislim da čak i treba da pokažeš da... Ove, da to nije, znaš, ljudi stvaraju veliku zavist od toga i onda se gube i životi i stanovi i kuće i sve. Porodice, bre, šta ti ljudi ostaju bez bilo čega, neka smo mislili to samo ono poker, ovo ono, danas je to, ja mislim, i drastičnije nego nekada, znaš. Znaš šta, tu ti je veliki problem kad neko radi za neku određenu platu i... tebe to tera, jednostavno misliš kao, sad će da bude neki dobitak, nešto, da li ćeš ovaj, to ti stvara neki adrenalin na čovjek kad adrenalin pogura, on ume da i uradi neke korake koje možda čak i ne bih hteo. Znaš, to je veliki problem. Zato kaže, i od toga treba da budemo što da se razgovara sa ljudima, da se priča da ovo, da ono, jer tu stradaju i porodice. Tu porodice stradaju isto. A kako smo rekli, znamo svi, zaključili, to je normalno, porodica je stup svega, tu nema šta da se... Tako je. Nema šta da se doda zato sam i rekao treba to ovaj kako se zove centralizovati na jednu neku stranu i to sve je uraditi neku regulativu da određene osobe ovaj kako se zove ne mogu da idu tamo da budu pogotovo mlađe i to i onda polako pa graditi tu neku kulturu da se vodi računa o tome. Kako ćemo da vodimo računa o tim podelama u našem društvu? Ajde daj mi neki primer. Imao sam ja sad jednu situaciju. Ima masu primjera, ne znam odakle da krenem. Partizan, Zvezda, Četnici, Partizani, Izrael, Palestina, neke... Eritreja, Kenija, delimo se masku, ko ne nosi masku, delimo se ko vozi dizelaša benzinca, ko je hipi, ko je sa tribine. Ja nisam išao toliko duboko i nisam video, ali nadam se da ću moći da pomognem isto i u tome. Primjer jedan ja koji sam imao je da je bilo sa nekom devojčicom, da su njeni vršnjaci joj dali kako se zove neku bakarnu žicu i kao evo vi to skupljate, kao naš, vi ste Romi. To je meni bilo katastrofa. I tu je odreagovala i devojka, pevačica Seka Aleksić, ja sam odreagovala, tu te srce zaboli, znaš. Ja sam pozvao tu devojčicu, teo sam nekako da učinim, jer nisam mogao da stignem od obaveza, igrao sam tad dalje, nisam mogao da stignem od obaveza, teo sam da odem sa njom na tu maturu i to sve, ali eto, Seka Aleksić je bila i pozdravljam i ovim putem. Seka Aleksić, muza drugosrbijanaca, to ću ja samo da kažem. Kako? Muza drugosrbijanaca. No, oni im je sada vodilja za ove šetnje preko mosta i pa dobro, u medijskom rutu. Da, ali ona je baš ona, kako se zove, izašla u toj situaciji i bila onako čovek i otišla. Ja nisam stigao, ali sam nekako eto učestvovao. Opet ponavljam, razgovarao sam sa njenim ocem i zamolio sam da učestvujem na neki način, pošto nisam mogao da stignem i oni su mi ljudi pustili, ja sam im opet zahvalan zbog toga i razgovarao sam malo, znači kaže on meni čovjek, Vladan, mi imamo, ja radim i to sve, nego eto, mene je to, kaže, pogodio me taj odnos, mi to treba da iskorenimo, znači toga ne sme da bude. Pa ja sam se družio i imao sam na Karagurmi i Boška i Bekima i Nedžirvanu i Silvanu i to sve i svi smo zajedno bili u tom kraju na Karagurmi. Lepo sam družio, išao sam ja kod njih na rođendan, dolazili su oni kod meni. Mi trebamo... Ne mislim ja da je to toliko drastično ovde trenutno u Srbiji. Da je tada neka diskriminacija, da je to toliko sada... Pa dobro, ja to nešto sam... Ali desi se sporadični slučajevi kao što je takav, što je neprimereno i što je neprihvatljivo. Ja se s tim slažem i svaka čast, svakome ko pruži ruku tim ljudima koji pretrpe bilo koju vrstu diskriminacije, znaš. Ali mi živimo u zemlji u kojoj smo i mi
ostali diskriminisani, znaš, i mi ovdje osjećamo diskriminisani. I to isto što kažeš, sad se vraćam na ono, na derbi, pa dobro, okej, okay, eto, pobedit će, pobedio je Partizan. Čestite. To je ljudski. Ono je peglanje u kafićima. Pa da, ne da se sad tu, da se stvara ta nezdrava, ovaj, kako se zove... Bo, zla krv, brate. Zla krv, atmosfera. I to, mislim da to nije, da to nije prava stvar. Kako sam sve stariji, sve mi je dosta toga. Mm-hmm. I ja bi da to menjam ako mogu. Znači, ja bi to da menjam, da budemo svi... kaže meni, tu sve sretni ljudi, no, e, ja navijam za Partizan, ali te poštujem to. Pa rekao, pa šta? Ko da je bitno? Ovaj, nije mi bitno, važno da si čovjek. E, da porazgovaramo, da pružimo ruke, da te zagrlim. Ma nije mi nikakav problem, što? Neko će mi kaže, ja on naš navijač za Partizan, ne, Štimac je bio sa njim, ona, mene to baš briga. Da, to su baš duboke podele. To pa je dobro, ali ima ih. Jeste, ima, kako ne. A ja ne bi želio da to bude. I ja ću se to silno boriti. Ja kažem uvek, ja sam borac koliko mogu, borit ću se, ali neću prestati. Da. I zato sam se i u ovo sve ubacio, zbog tih nekih stvari. Ne želim nikakve podele. Uh-huh. Ne želim da se između sebe pokravimo. Da. Jel šta smo mi, nas je 6,5 miliona, ako se mi između sebe pokrvimo, mi smo, šta smo? Pa ne, već ima tu ko je, mi to moramo da lečimo, to je glavna bojka, to je sada, ko je odakle, ne znam, to će biti neka, ko je grada, ta zdrava je... neka priča će biti moja borba. I ja ću da tako istupim i tako će moja i kampanja biti i sve i ono. Idemo da menjamo loše stvari. Ajde malo da dođemo samo do sporta u tom smislu politike i sporta, ali ne mora tu da bude vezano za Srbiju, nego na globalnom nivou politika pa ja i sport. Znaš, meš. Ono klečanje, znaš, ono pred utakmicu, ono klečanje na jednom kolenu Black Lives Matter, pa onda idemo tamo, no. Imamo dizanje šake, pa ovaj neće stoji uz himnu, ili nema pojma šta. Možeš ti da zamisliš da neko pa ja stoji uz himnu Srbije? Ja mislim Srbije. Da definitivno politici nije mesto u ovaj, kako se zove, sport. Ne mislim političari, ja kažem, nego politika kao neka agenda pa koja dobro, se gura da, kroz sport. Pa mislim znaš. Da to ne treba da bude... Ok, fair play, ali ne sad, sad su već otišli predali. Opet, ja kažem, sad bi bio tu licemer i pričao bi, evo ja sad ušao u ovo, to se već kotira kao politički, ovaj, kako zove, angažman i to sve, ali eto, objasnio sam na kojim, ovaj, kako se zove, instancama bi to radio i sve. Tako da, mislim da taj neki dublji, teži profesionalan sport da ne bi smeo da bude povezan sa politikom. Da. Pa ja mislim da ne bi... Kod nas u suštini nije ni toliko drastično koliko je to na... To će teško da se promeni. To će teško da se promeni, ali eto, ja kao neka osoba koja je iz sporta, mislim da je to... Znaš, ljudi misle da je kod nas problem kao najveći. Znate, ja nije pogledam... Nije svugde, ima pogledam onaj NBA čoveče... Ti ne možeš da promeniš sve. Ti ne možeš sve da promeniš. Ajde da počnem, zato kažem, mi sad pričamo o nekim stvarima i to, znaš, ti moraš iz temelja neke stvari da promeniš da bi iole tu dobio neki taj finiširan produkt normalnog, zdravog, pravog čoveka koji razmišlja normalno. I sad, znaš, možemo mi da se upacimo u sto nekih stvari i to, za neke stvari nisam stručan, ali znam zašto jesam stručan. Stručan sam za, ovaj, kako zove, za moje oblasti. Znači, oko sporta, omladine, te stvari, to ću sigurno da... A šta ćemo s ovim sportovima koji, da kažemo, vuku, da kažemo, opet na neku vrstu, na primjer, na MMA, na UFC, šta ćemo sa time, šta ćemo sa... To su ljudi koji su obučeni za to. A te ljude nisi video nigde da izađu da jure nekoga biju. Tako je. Jel' tako? Tako je. Gde si ti video nekoga ko je šampion ili tako nešto? Misliš da to ne predstavlja loš primjer? Pa, ja... Zavisi ko gleda u suštini. Da, ja volim da gledam. Ja isto volim da gledam i to i mislim, samim tim i treniram, ovaj, kako zove, posljednjih 5 godina ništa profesionalno, ali ono, aktivan sam u tom, jer mi to izbacuje neku energiju negativnu. Šta, i to ideš sve. Ono na mix martial arts? Pa, ono, mix na jiu-jitsu i to. Bio sam čak, ovaj, kako se zove, u Ahileju malo. I to ovim putem pozdravljamo, ovaj, kako se zove, Icka, bio sam tamo sa njim i sa tim ljudima i onako, baš su bili... Pa kako su mogli da te nađu nekog da sparinguje s tobom? A gde da me sparinguje? Pa gde da ruke, tri metra, pa, mati, nema šta... Kaki, pa nema šta, pa to je... Ljudi koji, parter, ljudi koji ne znaju, da. A možete i da si 5 metara,
Znači, mene, ja dole sa njima kao nešto prevrćem se, ne znam ja šta, za dve sekunde ti uhvate ruku, nogu i ne možeš više ništa. Znači, to je veština. Tako je, tako je. To je veština neka, to nije to toliko okej, okay, ali ljudi su odabrali to, nije ih neko gurno da se oni, ovaj, kako se zove, to je vrsta sporta. A opet kažem, niko ih nije gurnuo, to oni su sami izabrali to. Da, pa dobro, nema šta. Meni žao što mi nemamo više boraca koji su, da kažemo, kao što imaju Čečeni, razumiješ, Čečeni imaju samo... Dobro, oni su samo... Kadirov ovaj... tu Roka, samo dobro, ovu braću njegovu... Dobro, velika investicija i sve... Jeste. Nurma, onaj Armagedon, ja ga zovem, one... Ne, normalno... Da, ja ga zovem Armagedon, gledajte, oni su... Braća su ozbiljni, ovaj, kako se zove, ozbiljni borci i, ovaj, ja pratim onako, kako kažem, sve strasa što se tiče sporta, gledam sve. Sve, a? Da. Kakav ti je stav kad je reč o muškarcima u ženskom sportu? Pa ja, Jesi ispratio to, znaš, da je po pa, ima da ono, nije, po Americi, ja mislim da to nije... Muškarac pliva sa ženama... Mislim da to nije, ovaj, kako se zove... Da nije prirodno. Jo, prirodno je, brate, pa gde je prirodno? Mislim da to nije... Pa gde je to prirodno, brate moj, znači to je... To nije definitivno nešto što, mislim, eto. Ja ne bi znao šta da kažem, ne želim stvarno nikoga da... A koga da ćeš, uvredim. Pa nemaš u Srbiji toga, brate, to pa imaš samo na zapadu, šta ćeš? Pa dobro, znam, ali oni su, znači... I čak i oni ukidaju tamo, Britanski olimpijski komitet je zabranio. Pa dobro. Naprimer. I ali... ja bi se trudio da se to da to u Srbiji bude, ovaj... Ne bi volao da bude tako neka propaganda, mislim da... Ono, na primjer, čerka ti trenira neki sport i dođe... Pa ne bi volao dečak u žensku slačionicu. Da, ne bi. Kao li ja sam devojčic, pa šta mi ti možeš? Pa dobro, ja to stvarno... pa dobro, ali to je ono što se nameće, mislim. Protiv sam tih stvari i to. Dok sa druge strane, drugim reprezentacijama već 10 godina zabranjuju da idu ispod svoje zastave. Na primjer, kao Rusiji. Pa znaš, kao, oni se dopinguju, pa joj nađu ovde, a oni Norvežani, svi na steroidima što skaču sa oni... Pa ima brdo nekih stvari. Amerikanci, koji... čekaj, aj mi reci sad, evo, igrao si protiv, da kažemo, ljudi koji su odrasli u Americi, na koleđ, košarci, ili tako, NBA, ili si imao prilike? Šta tamo? Da igraš jedan na jedan sa likom koji je napucan, ima mišića, vato... Jesam, pa igrao znači, sam protiv je to prirodno? Pa znaš kako, zavisi, ovaj, nekim ljudima je lakše da nabiju mišićnu masu, nekim... A visokim ljudima je teže, to se zna. To definitivno, ali to je, kako ti objasnim, manjim ljudima je lakše, visokim ljudima je dosta teže, veći su mišići, treba to sve, ovaj, naći ćeš čoveka koji je malo niži da se lakše... Mo se napuca mali, za čas ovako ide, da. Tako je, i to sve, a naš dugačke poluge visokim ljudima pa treba i ovo i ono, znaš, tu ima dosta, različiti su isto organizmi, neko ima, velika je različitost. Dobro, ali ja gledam one u NBA-u, čoveče, sem Jokića, naravno, i ne uzimam naše, ne uzimam ni Bogdanovića, ovaj, u to, ali gledamo ove, tamo ono je bre, gde je oni trenirao, čoveče, dobro, ali ima tu jedan, svinje, ima tu jedan Jokić, koji je... Prirodan i koji je majstor. No, majstor u suštini sa tom ekipom oko njega. Koji je ozbiljan majstor. Ali možda mi objasniš u tom... A dobro, a njega je Denver verovo je i išao je ka njemu i oko njega je tim pravio i zaslužuju sve ovo što im se dešava. Znači, istrajali su, nisu kao neki drugi franšize, stalno menjaju nešto. Da. Ne, on perfektno funkcioniše tamo, ali šta se dešava kada se dođe u Evropu? Iz Amerike. Šta se dešava sa NBA i načinom igre u Evropi? Ono pada pod vodu. Mislim da treba da znaš da je teren manji u Evropi i imaš da čovjek možda stoji u reketu. Dobro. I tu je odmah druga odbrana. Više se bije, više... U Evropi fizikal... se više bije. Tako je. Oni jesu ljudi fizikalci, imaju odmah skokove, atlete i to sve, ali ovde se bije. I onda naši neki igrači koji su tamo davali po 20 poena po utakmicama i to dođu ovde pa daju 11, 10, pa ovo, pa ono, pa imaš neki koji su stvarno veliki talenti, kao eto, taj Mike James, on je scorer, možda ga da. Da. Ima ljudi. Ali kažem opet, mi smo sada na poslednje prvenstvo pokazali... Mi smo pokazali jedno ozbiljno zajedništvo i ja sam presrećan zbog toga. Gde ti vidiš
Aleksu Avramovića, evo i na derbiju da ga vidiš sa Tejom, kako se smeje, pa se pozdravi sa Nedovićem, pa to je lepo, pa to želimo da vidimo, jel tako? To želimo da vidimo, ne želim da vidim nekoga da gledaju sebe preko terena, jedan drugo, ok, košarka, pa meni je drago, ja ću sedna sa bilo kim, baš me briga. Ali onda dođu ti ljudi, ti momci koji osvoje medalju. Dobro. Uprkos svim neverovanjima, narod nije verovao, niko nije... Ja sam od početka, ne znam koliko si pratio, ja sam od početka verovao i verovat ću uvek. Šta god da se desi, ja verujem. Jel, to što ti ljudi rade je nešto van serijski. Oni odvoje i celo leto i budu sa ekipom i osve, pa i oni imaju porodice, pa to je velika posvećenost. Je, pa bože, pa to je, to već ne može da se razume. Iz ugla ako to nisi prošao, jako je teško to razumeti, tu vrstu posvete, ali ono što je što je vrlo interesantno jeste da oni odu tamo, malo ko veruje, desi se odlična stvar, uzme se medalja, vrati se za Srbiju na balkonu, svi najjači sa sve Đokovićem, peva se pesma, ali opet ta pesma nekome smeta. Opet smeta, veseli se srpski rode, to kaže, to ne valja. Pa dobro, meni ne. Opet nekom ne odgovara. Pa dobro, ima ljudi koji... Koji žive u Srbiji i kojima smeta pesma Veseli se srpski rode. E, to neka mi, to ne može Bog. Pa dobro, to je malo... Čečenima ne bi smetalo. To je meni je to malo teško da ovaj, kako se zove, razumem, ali opet trebamo da se okrenemo ka omladini i da ih učimo i nekim vrednostima i svemu i da znaju šta da znaju. Pa dobro, naravno da znaju šta da peva i to sve. Ja eto recimo Bože pravde kad krene to je ruka na srce i pun glas, tako sam naučio i svoje dete i mislim da je to u redu, to ovo je njegova zemlja. A znaš ih je Sloveni? Pa to dobro, smo učili u osnovnoj pa školi. To sam, a slušaj, da ti kažem, učio sam i to isto do kad smo još bili po tom himnom, hoću da se setim mog dobrog prijatelja, on je sad tu sa decom radi oko košarkaških nekih kampova, Branko Jereminov. Ja kad sam ono bio klinac, kad sam tek počeo na reprezentaciji, pa sam ja sa njim učio himnu Hej Sloveni, da kako se zove, da bi znao. Kako je šta, još uvijek smo imali tu himnu, da se to promenilo u Bože pravde. Pa nije bilo loše ni Hej Sloveni, šta, brate, meni nije smetala, razumeš, meni je to onako nekako uklona Rusiju, malo tamo nešto Češka, Poljska, bilo mi onako nekako slovenska, znaš, Bože pravde predivna, ali opet neću da se odričem, mi se jako lako odričemo svoje istorije, jesi ti to primetio? Evo, nisi ti istoričar, ko što nisi urbanista, ali nisam ni ja, nisam urbanista, bravo, da, ali opet mogu da razgovaram s nekim i da naučim nešto više, jel tako? Mislim da ne trebamo svojih stvari da se tako lako... Se stidimo prošlosti, mi se jako lako stidimo prošlosti, neko nam nabije nešto, neki osjećaj krivice za nešto što se nini desilo. Dobro, ali znaš šta, mnoge stvari, nekih istorijskih činjenica i nešto, mi stvarno ne znamo šta je bilo. To je ono što je neko nama stavio u udžbenike i ti ne znaš šta je. Da čitaš udžbenike svoje dece? Trenutno sad ne, iskreno. Ne, ali istorija... Iskreno, kad sam vidio neke, ove, kako se zove, hoću da kažem koliko su ta deca napredna, mi nismo imali takve zadatke kad smo bili mlađi. A nismo ni imali da nam piše u knjizi da je NATO mirovna misija. Pa sada to imamo i da su oni doneli mir i demokratiju, pa se sada to provlači. Ja to nisam čitao. Pa dobro, ali pazi, dobro, ti imaš pristup sa svojim decom, verovatno vrlo, vrlo sličan kakav je tvoj otac sa tom imu i tu onda... Mene su uglavnom... Mnogo to znači, znaš, ja sam od Čaleta naučio mnoge stvari, znaš. Da, ali mene su uglavnom moji sklanjali od tih stvari kad sam bio mlađi, da ne vidim to sve. Znaš šta, ti kad ti stariji, mnogo ti se neki pogledi otvore za neke stvari, vidiš šta i kako, znam šta je šta je dobro, šta loše, imam ja svoju neku ideologiju i to je to, znači u koju verujem i ne može niko da me odvrati od toga. Da, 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 da. Šta misliš ti, kad je reč o sportu, ajde da kažemo, u Srbiji se dovoljno ulaže ili bi trebalo još? S obzirom da se priča da se ulaže dosta... Super da si potkačio tu temu.
Može i samo sam... Beograd, evo, imamo Šapića koji je sportista na čelu grada. Da. Ali on se meni previše nešto bavi ovim parkom ovdje koji treba tu da se izgradi, niti ga vidim, niti ništa, niti ga čujem. Pa ja ne znam iskreno. On kad je bio na Novom Beogradu, tamo šljakao 200 na sat, sada mi je nestao. Pa to sam ja i rekao, ne znam šta se tu desilo. Nije mi to jasno. Ali šta kako misli? Da nešto se promijenilo, ne znam šta. Ali kad je reč o sportu i ulaganju... Definitivno da ljudi govori da nije dobro, ja verujem ljudima. Da. Verujem narodu, što pričaju. A van Beograda, kad je reč o cijeloj Srbiji, kad je reč o sportu i ulaganjima, smo tu zakočili ili... Šta bi ja uradio? Kad kažemo da ulaganje... Ne želim da zvučim kao ovaj, kako se zove, ono, zagriženi nacionalista i to sve, ali želim da budem patriota. Kad kažem patriota, ulago bi više u, ovaj, kako se zove, u naše neke omladinske pogone, dao bi njima više stvari da mogu da se dignu i da postanu pravi igrači. Da li to reč košarka, fudbal? Bio sam u nekoj emisiji pre neki dan na K1 indirektno i pričali smo baš o tim stvari. Jeste, bio je Nenad Miljaš, da je on za fudbal objasnio, naš neko kao odigra dobro, kada je klinac, znaš, tu odmah dođe Real Madrid, Arsenal, pa plati i ode i Zvezdi. Zvezda će, ili Partizan, nije bitno, će da uzmu tu ponudu obe ručke, a će trebati da kupe nekog igrača za sljedeću sezonu. Mislim da to treba nekako da se napravi, da budu, da mi naše talente, mi smo jako talentovana zemlja. O toliko malo ljudi, ono, vraćam sad sa početka emisije, toliko malo ljudi, toliko dobrih šampiona, toliko dobrih sportista, atletika, sve živo. Čoveče, da nije nas struje, ne bi bilo. Tako je. Ali tako? A mi smo... Mislim da smo mi onako baš jedan narod koji je tako talentovan i to, ali smo isto malo neki put i ono, volimo da... Gordi, misliš, volimo se rčimo, što se kaže. Pa dobro, jesmo gordi. Meni je drago što smo mi ponosni. Jeste, pa i treba. Mi smo ponosan narod. I sad ti trebaš isto i tu da nađeš, ovaj, kako se zove, da priđeš tom nekom ponosnom čoveku, da razgovaraš sa njim, da mu objasni neke stvari i to, i to je isto umetnost. Da, ali kako sam rekao, jesmo ponosni, ali umemo mi da se stidimo prošlosti i umemo mi. Dobro, ali neke stvari, kažem ti, ne mogu da podržim neke stvari i neću podržati, ja imam svoje neke stvari. Imamo i one što sam ti rekao ovde, kad si rekao što nisi ostao u inostranstvu da živiš. Mi imamo ovde i dalje ljude koji misle kada napuste Srbiju da su nešto uradili u svom životu. Što nema veze. Da li vi stvarno mislite da ok, naravno, ali da cvetaju tako, ti sad došao, otišao negdje i sad ćete da počne da cvetaju ruže, pa moraš da se priključiš u tom neko novo društvo, možda kreneš da radiš, da ostvaruješ, da nešto, pa da ti ljudi upoznaju, pa neće odmah niko ti veruje. Dobre, a ljudi ovde, ljudi imaju to ide. Mislim, ono, ja sam sad vratio kući i teško mi je sad, naravno, zbog mojih klinaca i to mi je najvažnije, ja pokušam ono njima da neke stvari... Čekaj, oni su odrastali preko? I Vukan i Tarija jesu, a čak Tarija mi je prva reč je bila, pošto ja bio tad u Turskoj, na Turskom. Aha, pa dobro. To je bila prva reč i onda smo, na deca kad su mala, oni ono... Dobro, ali to nije neki veliki kulturni šok sada za njih, pa nije, Turska, nije, Srbija, nije to Vukan toliko. A Vukan mi je bio po svim zemljama, Vukan mi je zadnje dve godine samo u Srbiji, onako, on je baš bio svugde, bio je u Minhenu i ili on isto basketicu i sve. Pa on sad to, kaže on, mislim, ja sam stvarno prefrećan s tim njegovim stavom, ali opet ponavljam, ne guram ga i ne želim da sad pošto poto on postane košarkaš. Zato što šta? Ako nekoga guraš, ako ga u to pritiskaš, to neće on to postati. Ja njega pustim, tata, ja hoću da idem da... Ajde da kupimo, da hoću da slažem neki Lego, ajde. Ajde, hoću da idem na plivanje, ajde. Hoću da idem na futbal, idi na sve. E, tata, ja hoću košarku, da kad se budem... To je meni ono ostalo u... zapečaćeno. Tata, ja želim da igram košarku, da kad ja igram za reprezentaciju, da osvojim zlato. Meni srce ovoliko. To su neke stvari koje ja želim da gajim i onda kad obučuje tata, ja kažem... U dreskace... Da, stigla, ja Amerika nekada tako, eto, ono, plata, nešto, pa eto, ja im obećam, kažem, eto, sad kad bude stigla plata, bit će i igračke i ovoga i onoga. Da. I
Tarija, naravno, oće neke lutkice, ono, devojčice i to, i on meni kaže, tata, da ti kažem, ja hoću dres reprezentacije. I ja nikad srećniji. I onda on tu ide na te treninge, na to, pa sad evo, žena i ja smo krenuli da vodimo računa šta, kako ja sad gotovo karijera i to, pa moraš malo voditi računa o ishrani, o svemu da se ne ugojiš. Dobro, ali ne moraš se sušio, si se čoveče. Ma nisam, kako daleko sam ja... Ja ste evo da te pitam, jesi zdrav čoveče, ti si uvek bre bio jak bre čovek. Ne, to ti kamera te malo uveći, 120 kila imao. Pa dobro, na tvoju visinu ti si Đoković u košarci, što se tiče. Ne, daleko sam ja od... Daleko sam ja od, ovaj, od Novaka. Novak je jedan jedini. Ma dobro, znam, ali kažem, sam si mi rekao da si na nekom detoksu, da si u nekom procesu sada. Pa da, u nekom sam procesu. Čišćenja. Da. Post, što bi se reklo, post. Pa, post. Da, dobro, to da bi, smereš da bi mogo kasnije da jedem. Da. Sad će slave, bre, čoveče. Pa, sad će. Evo krenulo, sve, sa Svetim Lukom krenulo, da, idem. Da. I onda je on to video i kaže, znaš šta, hoću i ja. Ja kažem, ono, dete, već sad ja njemu da uskratim i slatkiše i ovo i ono, pa ono, deca, vole to sve i on ima, ne, hoću ja da bi bio, eto, brži na treningu, skočni. Mislim, on ima 8,5 godina, ne može još ni da skoči, ni da bude brži, ali sviđa mi se što prati tako te stvari. Dobro, to je dobro. I onda i on s nama krenuo, isto otišao je da mu se napravi ta neka njegova djedica. Ima on tu svega, ali u nekim umernim količinama i to. I to je neka kultura. Dobro, jeste. U koja možda treba deci da se da ne budu ono, daj slatkiša, daj ovo, daj ono, pa... Ne treba, zbog mase stvari, nije samo zbog kilaže ili bilo čega, nego prosto nije zdravo. Okej, ali trebaju oni, i znaš, to je sreća. Ja kad sam bio klinac, ja čokoladu i slatkiša sam volio više nego išta. Čupri, jebote, ja plako od sreće kad mi ćalo odvede na pljeskavicu, jebote, znaš, šta je ono bilo, jebote, kao, oj, to sam treninga. Ja pljeskavicu i golu, znači, to mi je bilo, ono. E, ali, evo, sad, kad načemo tu temu ishrane, mi vidimo da se po svetu sve više propagiraju neke vrste ishrane koje, znaš, kao, ja autofagiju zovem dijeta za siromašne, znaš. Znaš, ono, uzmi, brate, nemoj da jedeš, to zove post, brate, znaš, kakva japanska metoda, nemam pojma šta, desi ti za japansku metodu, dinarac, čoveče, on što ono, genetski nisi predodređen da budeš japanac. Ali mi sad sa druge strane imamo druge ekstreme. Imamo, govore nam, nemojte da jedite veštački napravljeno meso. Naprimjer, imaš Beyond Meat da kupiš u prodavnici gde je salama napravljena od biljaka, pa imaš čak i od proteini ovaj, insekata u kafama, to nije više bauk, to je nekada glasilo kao teorija zavere, ali to je sasvim realna stvar. I onda ti, kao sportista, jel bi mogao da budeš to što jesi? Dobro. Da si živeo na biljnoj salami i biljnom pa ja sosu to, ili... Ne znam, jel nisam, ovaj, kako se zove, nisam... Probao to, ali sam ja imao neku, sreću sam imao da sam imao uvek nekog dobrog nutricionistu u klubovima i to, i onda nam on izvadimo krv, vidimo šta i kako, te koeficijente ili šta već, i onda ti on odredi hranu koju možeš, koju ne možeš, koja nije poželjna i tako, dobro, naravno, tu uvek imaš neki cheat day gde možeš da malo, eto, jedeš i slatko i ovo i ono i da pojedeš i neku pljeskavicu i tako nešto, ali eto, ja sam imao sreću, pa sam imao uvek tu neku... Imao si ti sreću pa s tebe ranili kući. E, da ti iskreno kažem, kad smo bili kući, znači tu je bilo i svega, je bilo i pasulja, i kiselo kupo svoje slatkog, i ne sme da se ostavi. I, ma kaki, pa, ne da ostavim, dođem gladan kući posle škole, jedva čekam, znači, znaš. Da, nešto... I to je isto neka, ono, da ne, znaš, to sad propagira se nešto, dobro, treba malo, ono, deca vole, sad to treba da ode, ja kažem, i ovo, i ono, i sve to, ali treba u nekim merama i granicama da to bude. Ja mislim da bi se sve trebalo da bude u granicama, ako dobro razmislimo... Sve ovo što smo pričali večeras pa ti, bi trebalo da ima neke granice da ne ide u ekstrem. Tako je, ali evo, primjera radi. Čak i ako jedeš nešto loše, ali jedeš u nekim ono, nevelikim količinama, pa to i neće toliko loše da bude, možda ćeš lakše da se vratiš kroz tu neku dijetu i to sve, tako da, ono, znaš. Mi sad svaštarimo ovde o svemu. Pa dobro, znaš kako, ja volim sa gostima da prođemo, ono, kažemo, kroz neka krucijalna pitanja, pogotovo zašto je tvoje prvo gostovanje kod mene, želim da opet dođeš,
i znaš ono, neću da, rekao sam ti u poruci, znači neću nikako da se pričam ovdje o vanzemaljcima i ovo ono polako, bit će vremena vrete i za to, ali ti znaš gde si došao, došao si u opuštenu kuću, gde stvarno... Ne, baš je, mislim, lepa je prijatna priča i nadam se da će neki ljudi iz ovoga moći vide neke stvari. Svakako, to mi je i poenta je da te čuju. Ako ćete vidjeti sada iz nekog trećeg Googla... Dobro, gledat će mi sigurno iz nekog drugog Googla, ali hoću da kažem da ovo što ću ja, da, eto, to što sam se angažovao, maksimalno ću da budem posvećen, kao što sam rekao, porodica, sport, omladina i to je, idemo tu pozitivnu priču. Da. Tako je. I to je to. A metro? A pa kako, ja ne znam ništa o tome. Pa metro, pa to ti ovako, ja ću ti objasniti, ne možeš ti da znaš, ja sam stručan za to. Dobro. Znači, to je grad Beograd, a ispod se kopa rupa. I ide, brate moj, ovako, pa skrene ovako, pa ide levo, pa ide desno i tu je pruga. I tu idu vozovi. I, brate moj, kako, je li to ideja ostvarila ili pa tu treba omladina sutra da ide. Da se ne znam, treba se... Znaš šta, dosta velikih gradova u Evropi imaju taj metro, nadam se da ćemo i mi uskoro... Da ne prođe negdje ispod Vračara, da se ne sruši neka... nova građevinska investicija, nešto da ne propadne, što bi rekli seljaci, znaš, pošto se tamo se ruši kako se gradi zgrada do zgrade, samo nešto pada. Znaš kako, sigurno... Šta ćemo sa regulativom za gradnju? Ajde, brate moj, šta ćemo za to? To je krucijalno pitanje grada Beograda. Ovde se, zato sam ti rekao, ovo je džungla, ovo je glavni investicioni mafijaški deo Srbije gde se najviše love pere, razumiješ? Regulativi, ja bih samo to jednu stvar mogu da kažem, da treba da se, iako se nešto radi, da se vodi računa o tom nekom... Ovdje su hapšeni neki iz opštine, su hapšeni zbog mita, inspekcije, ovo, ono, Jovičić je pao iz SNS-a, spalilo je zbog nekog mita. Pa da, ali ta građevina je opasna grana privrede. Ono što sam teo da ti... Po život opasna u meni. Da, ono što sam teo da ti kažem je... neko mišljenje koje imam formirano je da možda, eto, i ako se radi nešto i to sve treba da bude u skladu i te fasade, to u skladu sa drugim zgradama i to da... Urbanizovano, neke, da. Da bude urbanizovano, da te neke stare zgrade budu... Očuvane. I sačuvane. Tako je. Mislim da je to mislim o toj nekoj to regulativi, da ne mogu neke stare zgrade da se tek tako, da budu pod zaštitom. Ili čak delovi grada, brate. Znaš, da. to imaš, znaš, da. Da. Zato sam ti rekao da bi volao da centar grada bude pešačka zona, iskreno. I da bude to ozelenjeno više. Da... E više, evo ti dobra ideja, zaštićeno kao, ja ne znam, vjerovatno, Marija, ne znam, ovaj gornji kraj je zaštićen kao spomenik kulture određene, i to zgrade jesu, da. Određene zgrade jesu, definitivno. A da, ali sad imaš određenu zgradu koja je super lepa, ono, spomeni kulture, on ti pored nikne staklena kupola, razumeš, ono koje nije zaštićeno. Dobro, eto, kao što smo pričali, da. Nekom regulativom, da to barem bude približno tome što izgleda ako se već dobije neka dozvola. Mislim, ja imam braću koje prave zgrade, mislim, tu nema šta, pozdrav za moje burazere i sve to stoji, ali opet opet tu mora da, znaš, ono, mora da se tu nešto, mora da se zna, brate, znaš. Ne treba se preteruje sa nekim stvarima, i ne treba to da bude da izgleda normalno, i da taj neki duh te neke prošlosti i starosti, da grad ne izgubi sa tom nekom novom gradnjom, da bude barem, ono, da bude napravljen, da bude sinergija, da to izgleda, kako se zove, lepo, da ne bude... Mislim, to je, i da ne bude nek, no, da ne možeš da napraviš 100 spratnicu ili tako nešto. Kao što rekao ovaj Minotar koji je bio kod mene, kaže, pravit će zgradu visoku 8 km, brate, rekao, on je mi rekao predviđanje, doći će, kaže, Arapi i sagraditi zgradu od 8 km, gde će biti samo kazina. Makabi će igrati domaće utakmice. Pa ja sam isto rekao, ja ne bih volao da mešamo i kako se... Dobro, da, ali to je, za mene tu nije ništa pa loše. I Hapoel. Pa šta? Dobro. Ne treba nam više prostora, pa, ili... A dobro, ali kažem... Ili prvo nacionalni stadion za futbol. Ne, opet ne mogu da se mešam u te neke... Pa koja je tvoja želja? Nisam... Pa kako bih rekao, moja je želja da bude onako sve u dozi i meri, da bude svima dobro. To je moja želja.
Ali opet kažem, nisam neki ko mogu, nisam neki ovaj, kako da kažem, čovjek koji je urbanista ili tako nešto koji bi mogao da, znam neke stvari, ono što smo pričali sad o tim zgradama i to nešto o centru grada, to su neke stvari koje, eto, iz toga bi stao, a ovo sad stvarno, ne da ne znam, nego nisam spreman još da govorim o tome zašto ne i zašto da. Okay, dobro, ali zato ti kažem, ima ono, odeš, imaš ljudi s kojima možda razgovara da li je ovo dobro, da li ovo nije dobro, vidi se šta i kako i onda se po tome radi. Ali uglavnom treba za sve da se, ono što opet ponavljam i uvijek ću da kažem, za sve treba da se pita i narod. Dobro. I da ne bude ja, nego da budemo mi. Da. To je prvo što sam rekao, prvi neki narativ koji bi promenio u tom nekom resoru što bi bio je to, nema ja, nego smo mi, cela ekipa. Ja, reci mi kada reču, ja sam negde pročitao da ti se, pored, ja kažem, profesionalno bavljanje košarkom, si investirao u kriptovalute, ali to se baviš tim? E, super je što si potegao tu priču, to, dosta ljudi me je pitalo, šta je to bilo ovo, ono to. Ja sam imao tu jednu ideju. Da se napravi ovaj, taj kao marketplace na ovome, na toj platformi, da gde će tu moći da se kupuju određene one... Što, NFT? Ne samo to, nego da možeš da kupiš i kablove i ono, ali da možeš da kupiš na tim kriptovalutama. Šta se dešava? U tom trenutku kad smo mi spremali taj projekat, dešava se totalni pad toga svega i šta se dešava? Dešava se dosta prevara. Uglavnom, ljudi koji su stajali iza tih nekih NFT-a i to sve su bili uvijek sakriveni iza neke one slike... ne znam nija čega i to sve i nisi znao pravo lice. Ja sam moje lice i mojih saradnika stavio u prvi plan. I onda kad smo vidjeli da to nije ovaj, kako se zove, dobro i jednostavno da ne želimo da to izbacimo i da sad ljudi krenu da kupuju i da to sve propadne, da ti uzmeš pare, okreneš se i odeš, ja sam samo stavio stop na to, te pare koje sam uložio su propale i to je to. Mislim, najiskrenija priča. I kakav, mislim, kako gledaš onda od tog trenutka, je li pametno investirati uopšte u... To je bio taj jedan ozbiljan hype je bio oko tih kriptovaluta, gde sam ja uletao nešto, pa sam kupovao te neke poznate NFT-e i to koje ja i dan danas imam, ali njima je pala ova vrednost, tako da ono, čekam ako se to nešto podigne, da to sve... ovaj, prodam i da vratim barem ono što sam uložio. Inače, iskreno ti kažem, ta priča je propala skroz i ja sam tu izgubio ovaj, kako se zove, izgubio jednu dobru svotu novca. Ali dobro, znaš kako, u životu negde padneš, negde se digneš i to sve, to je neko sve iskustvo. Moraš da prođeš. Znaš šta, najvažnije je isto da u tom nekom finansijskom pogledu, ako i nešto krećeš i nešto to, znači važno je da nikad ne uložiš sve što imaš, da ne uložiš pola od čega imaš, nego da uložiš, da za to odvojiš nekih 5% i da onda, ovaj, kako se zove, da to uložiš. Pa onda i ako ti se desi da propadneš, da znaš da nisi propao ovaj, skroz. Da. Dešava se, ljudi padaju isto, znaš kako to je sve, pa, deo nekog... Pa, komu neki vidi, meni, komu da je meni najvažnije, kad pogledaš u sigurnosti, ti ko berza, ona američka. Znaš šta je meni tu od svega bilo najvažnije, da sam ja, kao i uvek, najvažnije... Tako je, znači nikome nisam ništa prodao, nisam nikoga prevario, nisam nikoga zeznuo, mi nismo ništa uradili, ceo taj projekat je zatvoren i ostaje na tom. I dalje imamo sajt, i dalje ima taj neki program, ali ništa nije izbačeno, ništa ne radi, ništa nismo prodali. Cent jedan nismo uzeli. I to mi je najvažnije od svega. Da, ma dobro, brate. Treba biti iskren čovek. Ma da, bre, mislim, znaš kako. Znaš, neki put je teško i prihvatiti neki poraz i sve, ali opet kažem, i u tom nekom ako izgubiš i u tom nekom treba da vodiš računa, da moraš se digneš, brate. Da ne izgubiš sve što imaš. I moraš se digneš, čovek mora da nauči da se digne. Ja bih volao da ljudi imaju tu svest, znači ne možeš ti za nešto da uložiš sve što ti je sačuvano sa strane. Ne možeš, znači odrediš jedan mali deo od kog možeš da kažeš, e, znaš šta, ti bude krivo, ali da znaš, eto, probao sam, nije išlo i to je to. Ti kao kad ja pozajmljujem novac nekome, ja kad neko pozivim novac, odreg, ja ne mislim da će mi vratiti. Ja vrlo jasno imam poruku što se tiče novca, ono, ako si mi prijatelj, nemoj da mi, ovaj, kako se zove, tražiš novac, ali ako ja vidim da stvarno nekome treba, da je stvarno neko frci, pa onda ti pusti mene da ja sam tebi to, znaš. I pozajmi ono koliko možeš da oprostiš. Da, mislim,
ja se vodim ono, da kažemo, tom nekom to politikom, jer odnosi sa ljudima, na primjer, ja ne trgujem sa svojim prijateljima, ja nikada nisam prodao, ja ne znam da prodam ništa. Evo, ja mogu sad da pričam s tobom o urbanizmu, ja ću reći da to znam, u istoriji reći ću da to znam, ali da ti prodam nešto sad, ne znam. Dobro, imaš ljede koji su, ja ne znam, na primjer, to koji su odlični prodavci. Znaš, ne znam, na primjer, da se bavim advokaturom. A neki ljudi misle da sve ja znaju. Ja isto, ne. Ja ne znam sve i... Ovaj... Ne, ja sam vidio da si ti skroman i stvarno respekt za to, stvarno. Znaš kako, opet ponavljam, ne znam neke stvari, ali sam vrlo rad da sednem, zasučem rukave i učim. Da. Kad napravim grešku, priznam. Kad uradim nešto korisno, da sam srećan, ali da to ne bude nešto je sad i dobro, je dobro, nego da nastavim. I važna je stvar, opet ponavljam, saslušati i dobiti i kritike i ovo i ono, sve to sastavni deo života, jer bez te kritike ne možeš da budeš bolji. Misliš ti da ćemo sad imati opet na sport, ovdje si kao u ono kripto mikser, ono Bitcoin mikser, ono kada treba nešto prebaciš iz Ethereuma u Bitcoin, ili misliš ti da ćemo mi ovdje moći nekada da organizujemo neki veći reprezentativni turnir na reprezentativnom nivou, kao po meni i po tebi verovatno. Pa dobro, Euroliga. Dobro, Euroliga, okej, okay, klupska varijanta, ali ovako reprezentacije i to. Ja se iskreno nadam da, ja bih to iskreno volao. Ja bih volao. Mi smo dokazali. To je bilo zadnji put, smo 2005. ne? Da. A to bilo, ček, šta je? Kad smo imali one, ili 2000, koja je to bila? Kad je bio Željko trener. Da. Bio nam je debakol, ono, u Novom Sadu smo... Dobro, a mi smo imali ovde i onu omladinske, one studentske olimpijske igre, imali smo neke studentsku neku... Pa imao sam, bila je univerzijada. Univerzijada. Pa bio sam ja na univerzijadi. Da. Eto, i to je bilo okej. Okay. Ali mi u košarci imamo ligu gde igraju regionalni klubovi, ili tako? Da, ej, dobro da si došao, bravo što si došao, se vratio na tu temu. Kad sam pričao da trebamo da uložimo u naše te mlade, da kažem, momke koji su naš proizvod, koji će da budu dobri igrači i sve to, mislim da je jako važno, da je jako važno, da čuo sam da ima inicijativa za to, a to je da sad sam ja se malo približio. Ja približio se, čujem ja u slušalicama, e, izvinjavam se. Ima to da se pokrene realno u regionu. Mi smo ti koji daju najkvalitetnije timove za ABA ligu. I čuo sam da ima te inicijative od nekih trenera i to da se kreira da se vrate, da se igra košarkaška liga. Pusti, sad pusti glas, sad Marko... Košarkaška liga Srbije. Aha. To je veoma važna stvar za naš okolo. Pogledaš u ABA ligi, pa mi dajemo najjače timove. Dobro, to jest. Nama iskreno ABA liga ne treba. Mi je pospešujemo, mi pravimo ABA ligu bolje. Dobre, realno, kad pogledaš, to je tako. Znači, ja mislim da imaš tako, da imaš jaku KLS, da se ulaže u svoje timove, u ovo, ono, da budemo, mislim, nismo mi velika zemlja kao što su Španija, Rusija, ne znam ja. Dobro, ali imamo jake timove, mislim. Ali imamo jake timove, možemo da napravimo odličnu ligu gde će naši klinci da igre, gde će naši klinci da budu spremni kasnije za reprezentaciju, gde ćemo. Mislim da je to odlična inicijativa. I ja ću da je podržim sigurno, vidjet ćemo kako i na koji način. Mislim da je to odlično. A street basket? I tu smo, tu jebemo kevo, evo, izvinjavam se što psujemo, prostite, ali... Tu smo ozbiljno, svaka čast tim momcima, stvarno, ozbiljno nas reprezentuju u svetu. Da, i čak i ovde, kažeš, u toj lokalnoj... Moraš da znaš da to uopšte nije naivno, ta 3x3, to je... To je jako treba... Nema pauze. Nema ništa. Ma, brate, da. Svaka im čast, veliki pozdrav za njih i stvarno su i oni, ono... Sjajni su momci. Jeste. Ali znaš zašto sam te pitao za ABA ligu i za tu neku regionalnu ligu? Kako je moguće da može da funkcioniš ona na nivou košarke, a ne može na nivou fudbala? Pa ne znam. E, vidiš, znaš, zato što, pazi, za fudbal ti treba 20 igrača da ti bude tu, a za basket oko 12. Nisam u materiji u fudbalu, ali verujem kad mi s nekim razgovaraju da mi malo bolje objasni. Juče sam sedeo sa Nenadom Milijašem.
Verovatno da bi on mogao da mi objasni, da mi kaže šta kako, volao bi da mogu. Ali kažu da zato što navijači, kažu da je to zbog navijača, zbog ovog ono. Pričamo o tome, mislim, to su ono. Kažu zbog navijača, kao, znaš, zašto navijači, znaš, ne bi to moglo da se kaže. Pa dobro, imaš navijače isto kad se igraju u košarkaške utakmice. Ja tako? Da, jeste, da, ali opet okay, to... Vjerojatno nisu toliko, ono, da idu... Voli se fudbal i na ovim prostorima, ja to ne mogu da kažem, to je ozbiljan sport. Ali trenutno, mislim, u Srbiji trenutno košarka naš naj... Trenutno, baš što trenutno, košarka, waterpolo, ajde, tu smo... Waterpolo, da ne znam kako waterpolo, svaka čast tim momcima, to su ozbiljne generacije. Odbojkašice koje sam gledao, ja sam prvi put sada gledao odbojkašice, oduševio. Odbojkaši, ali dobro, odbojkašice su mi... Odbojkašice su mi... Baš se sećam, bili smo na Zlatiboru kad si igrao tu sad. Sad Streljaštvo, nemoj da zaboraviš. Dobro, ali znaš kako, prvi put sam gledao ženski sport. Znači, meni vero sam prvi put gledao sport u kojem igraju žene, prvi put u životu, i ja se oduševio. Kako? Koje to srce ima? Pa znaš kako i to znaš, je neki... Znaš kažeš kao ženski sport, neki... kao pusti. Ma to, dobro, to ne sme... To, e, to, to je kao... taj, to je to, da, znaš, kao, pa kao ženski, pa što? Ma kakva srca bi imaju veće da igrače srce bre muškarca? Ima, znači, kad, kad igraju pa ta odbojka, pa kad se bace, pa ono, pa taj grč, znači, dobre. Žene, ono, svaka im čast, mislim, ja podržavam to maksimalno, svaka im čast. To je... Žene su, i ni ne možemo, ni da ovaj, kako se zove, kako ćemo mi bez naših dama? Nikako, nikako tu nema, tu nema i ne kažem zato što znam da moje svaka im, gleda, nego svaka im čast, znam, da, svaka im čast. Da bez toga nema. Kaži, molim, tajde, da zaključimo ovaj razgovor, još jednom da kažemo za one gledaoce koji su sada ovaj, možda uključili ili negde na polovini, Beograd kao Beograd može da se menja iz tvog ugla na način pre svega uticaja na omladinu, na promene navika, na taj neki narativ koji bi se izgradio da bude pozitivan, jesam upravo dobro razumeo? Tako je. Sve si me potpuno si razumeo i inače, pjač. Inače, redko slušam goste koji dolaze tebe se slušao večeras, da. Potpuno otvoren, inače, ne. Redko slušam goste. Da, hvala ti, znači to. A ne, definitivno, znači, moramo da menjamo taj cijel narativ, to sve, ja ću, opet ponavljam, ovaj, mi ćemo, nadam se, mi, kao narod, da damo sve od sebe, da to bude, ja verujem u to, verujem u tu neku svest. Ja sam rekao da... Da neće. Prvo sam mislio, hoću, zvaću da dođu, da dođu u bunker, da pričaju ovo, ono, političare, te neke afirmisane i ovo, ono, i onda sam rešio da to neće biti slučaj. Jer, ovaj, želim da zadržim taj neki balans ovde, tu neku čistotu koja je ovde od početka i mislim da postoje ljudi koji mogu mnogo više da daju sami svojim postojanjem od nekih ljudi u uštrkanim košuljama koji vam se nude i nemam pojma šta. Jedno je kada ti dođu takvi ljudi, drugo je kada ti dođe neko ko je zaista žrtvovao se za zemlju, brate, igrajući košarku i na još masu načina ponudio svoj život i svoju fizičku spremu i mentalnu spremu na tacni da bi doprineo našem društvu da ono bude bolje, pre svega srećnije, zdravije samim tim. To može. To može. Ali toga nema puno. I zato, Vladimire, stvarno, stvarno od srca ti hvala što si odvojio ovo vreme, što si bio ovde i hvala ti pre svega što si dovoljno hrabar da u eri kada su nas naterali da mislimo da ne možemo ništa da promenimo, ti veruješ u to i držiš se toga. Majke mi, hvala ti. Hvala ti, prelepo, ovaj, ono, kad završimo, kažeš, sad završavamo eto emisiju, prelepo podvučena ta neka ovaj, crta i hvala ti stvarno i te neke stvari koje si ti sad pomenuo, ja to želim da izvučem iz naroda, zato što meni to daje neverovatnu snagu i želju da učinim ovu zajednicu, društvo, omladinu i sport bolje. Evo, petaka. Ljudi, čuli ste, bio je to Vladimir Štimac, odlična priča, jedan zdrav razgovor, lagan razgovor, znači neću da...
da mi neko treperi zato što nismo, nije se pričalo o ratovima, nećemo ratovima. Hoću i inat da pričamo o miru. Najnepopularnija reč po pretrazi na Google trenutno je mir. Svi samo kucaju i traže rat. Svi žele samo neki, kažu ne gledaju reality, ali ne znam šta je ono što im se nudi na TV programima. Ja ću da vas pozovem da podelite ovaj video, da shvatite da nije sve u histeriji, a znam da to znate, i da budete zdravi. I vidimo se već za par dana u subotu sa novim gostom sa kojim pričamo o izlasku iz Matrixa, kako izaći tačno iz Matrixa i da li zaista oni koji kažu za sebe ja sam izašao iz Matrixa, da li su zaista izašli. Do sledećeg viđenja, hvala vam puno što ste bili tu, čitajte nultu tačku, pronađite nas na društvenim mrežama, pratite i to je to, vidimo se ljudi, neka buba mi je, znači ladno sad zašlo ovdje, gledo, šta je ovo, poslali su dron, ovo nije buba, ovo je kamera, ljudi, laku noć, prijatno, vidimo se, ćao.